dobro veče, Ćirilica. Kao što vidite, živ sam, zdrav sam, ne verujte novinama. Ništa mi se nije desilo, ne mogu da ubedim ni svoje najrođenije, ali kad krene neka javna priča, onda teško je demantovati, tako da i Dijani Hrkalović je teško da demantuje sve ono što je o njoj napisano, zašta sve je optužena i tek sada ljudi shvataju da je to neka sasvim druga osoba od one o kojoj su čitali ili oni koji su je hapsili, javljaju mi se, pa mi smo uhapsili nevinu ženu. To se dešava tako u životima. Dobro večer, Mariću. Hvala vam što ste me pozvali. Kad ste već pomenuli tu temu hodanja u tuđim cipelama, čovek tek kad oseti nešto na svojoj koži, onda može da zna kako je nekome drugom ko je to osetio. I evo, baš ću sa time da otvorim jednu temu koja mi je danas možda najznačajnija. I uopšte mislim da je generalno ta pobeda pravde poslednjih dana najznačajniji moment koji smo dočekali. Ja imam mlađeg brata. Ne znam da li verovatno neko ovde u publici ima mlađeg brata ili sestru. I znaju ljudi kakav je to osjećaj, kolika je to neviđena ljubav prema mlađem bratu. I kad ste stariji brat ili sestra, koliko ste zaštitnički nastrojeni prema tom nekom i evo, kad se nešto bolno dešava vašem bratu, vi to 10 puta bolnije proživljavate. Kada ga napadaju neke nepravde, vas to pogađa 10 puta više nego njega. Imamo sada situaciju, konačno, ovih dana, dakle, pobedu pravde. Kako kaže gospođa Malović pre neki dan, jako lepo, istina kao voda uvek nađe svoj put. I to se upravo sada desilo. Konačno imamo priznanje svih aktera predmeta Jovanjica da Andrej Vučić nikakve veze sa predmetom Jovanjica nema. Jelena Zorić koja je o tome pravila filmu. Jelena Zorić koja je jedan od tih glavnih aktera, koja je to izjavila 22. jula, zatim u svom autorskom tekstu u vremenu 21. jula i nedelju dana ranije, 14. jula, u nešto uvijenijoj formi takođe 3 puta, dakle, priznala istu stvar, da Andrej nema veze s Jovanjicom. Zatim Zdenko Tomanović koji je 20. oktobra prošle godine takođe istakao da Andrej Vučić nema veze s Jovanjicom, ali sve vreme zapravo imate i onu prvu izjavu Sente Milenkovića, koji je vodio akciju Jovanjica od 10. januara 2020. godine da Andrej Vučić nema veze s Jovanjicom. I sada kada se ta istina konačno razotkrila, evo sad kažem opet, pokušavam da se stavim u cipele predsednika, njegov brat je bio predmet neviđenih laži 3 godine, neviđene satanizacije. I on, sad čovjek, nije dobio ni izvinjenje za to. Niko od svih tih aktera mu se nije izvinio što je naneo toliku nepravdu njegovom bratu. On je smireno i dostojanstveno opet reagovao na to. I okej, ta istina donosi možda neko olakšanje. Ali može li ta istina da obriše 3 godine, ne 3 dana, ne 3 nedelje, ne 3 meseca, 3 godine patnje i bola? A opet sam vam rekla da je za predsednika lično, kao što, na primjer, za mene lično, pa bi bio manji bol. Ali kada je u pitanju mlađi brat ili dete, predsedniku ne samo da napadaju brata, predsedniku napadaju i dete. Evo, setimo se samo primjera od pre 6 godina, ja mislim, kada su izmislili laž da Danilo, dete predsednika, da je napao golmana Stojkovića na nekom splavu. To se tada razotkrilo kao laž. Isto, da li se neko izvinio tada? Nova S, koja brani Hrvate i napada tuđu decu, napada predsednikovog sina u 85 tekstova, predsednikovog brata u 89 tekstova. I predsednik trpi tu nepravdu svaki dan i ne dobije izvinjenje. Izvini što te prekida, Mariću. Što nije ni postojala, a snimili su scenu kad žandarmerija tuče brata predsednika Vučića. Taj slučaj tek. Ta televizija je tako nastala. Sa tim snimkom, to je prvi kadar koja ta televizija zabela. I ne samo to, predstavljali su tada jako živo, se toga sećam, kao da su Andrejevi bubrezi tukli pendreke od žandarma. A ne kao da su ti pendreci udarali po bubrezima, pazite, po bubrezima Andrejevi. Kažem opet, je li nekad dobio izvini? Ne, znate šta se sad dešava? Evo imamo sad novu laž, kako kaže gospođa Brnabić, jednu laž zamenjuju novom laži. Imamo
jedan klasičan sofizam na delu kada ovaj čovečuljak, Miroslav Aleksić, a čovečuljak ne po visini, nego po ljudskosti, kada kaže, ako Jelena Zorić priča istinu Andreju, onda priča istinu i o Bati Gašiću. Ako laže za Andreja, laže i za Batu Gašića. To je sofizam, jedna podmetačina, jedno lukavstvo. To je logička greška. To nije prava tautologija, to nije pravi silogizam. Evo, ja ću sad da vam izvedem šta je pravi silogizam. Montažeri Jovanjice, evo, premisa A. Montažeri Jovanjice su lagali o Andriju 3 godine. Premisa B. Ali, izvini, Mariću. Stručnjaci za psihološki rat smatraju da je to vrhunska operacija, da se uzdrma predsjednik Vučić, da se Srbija destabilizuje i čak i predsjednik Vučić tada rekao da je to istina, ja bi podneo ostavku. Ali, pošto se sad ispostavilo šta je istina, ispostavilo se da su lagali sve vreme, oni sad, umjesto da ponude izvinjenje, oni se šaltaju na nove laži i reći ću vam još šta rade. Samo da završim ovaj silogizam koji sam htjela da vam izvedem. Dakle, vratit ću se ponovo. Na premisu A, montažeri Jovanjice su lagali 3 godine za Andreja. Premisa B, ljudima koji lažu ne treba verovati. Onda imamo zaključak. Premisa C, ljudima, montažerima Jovanjice ne treba verovati. I to je to. Tako da, ako ste lagali 3 godine do sad za jednog kandidata, pa vam je to palo u vodu, razotkrilo se kao laž, umjesto da ponudite izvinjenje, vi se šaltate sad na novu laž, znači mi sad treba da budemo spremeni na to da ćete vi naredne 3 godine da lažete o tom novom kandidatu. A inače, sad ću da vam ispričam najveći hit od svih hitova narodne muzike. Ova tajkunski medija Nova S, koji, kažem, brani Hrvate intenzivno ovih dana i stalno napada tuđu decu. Dakle, pre nekoliko dana oni objave tekst gde se, Bože moj, iščuđavaju zašto predsjednik toliko ističe svog brata vezano za predmet Jovanjica. Pa evo, gospodo, ja ću da vam objasnim. Pošto se vi toliko pravite ludi, ne sjećate se sopstvenih laži koje ste vi plasirali o Andreju vezano za Jovanjicu, sad se vi kao nešto iščuđavate, imate amneziju, ne nudite nikakvo objašnjenje za svoje laži, niti izvinjenje za svoje laži, iščuđavate se što predsjednik ističe svog brata. Pa sramota. Pa mislim, izgleda kao da misle da smo mi svi rasli u Saksiji, ili šta? Ili kao da imamo mi kratko pamćenje, projektuju se u nas, kao da mi imamo amneziju pa se ne sjećamo njihovih laži. To ne ide tako. Dijana, ti si doktor psihologije, regularno završio fakultet, regularno doktorirala. Kolege sa Filozofskog fakulteta hvale da je to jedan od najboljih doktorata poslednjih 10 godina u Beogradu. Hvala. Radila si u BI, radila si dugo u policiji. Šta je Jovanjica zapravo bila? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i predsjednika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjica i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam također ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam nažalost i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca. Stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla. Dakle, te nepoštene policajce možete prepoznati po tom enormnom bogatstvu i to je stalno bilo kao, eto, oni sve, ne znam, Stefanović sve obaveštava predsjednika, sve su to nalozi predsjednika, ne, on nema nikakve veze s tim, sve on samo prenosi, on samo radi svoj posao, svi oni často rade svoj posao, u stvari sve vreme rade... To će da završi Dijana, ja ću obavestiti predsjednika. Sve vreme rade predsjedniku iza leđa, ne obaveštavaju ga. Ne obaveštavaju ga za mnogo stvari. Znate kako to funkcioniše? U stvari i muka mi je što to tako funkcioniše. Znate ono, vjerojatno ste to vidjeli više puta. Ja imam dežavi kad to vidim. Nisam to ja. To znaš, onaj gore. Ne znam, čuti, molim te, ne. On je kriv za sve, on je odgovoran za sve. Ne bih ja, ali on je odgovoran za sve. Znaš, ne smijem ime da mu izgovorim kao neka force majeure. U stvari,
sve prebacuju sve vreme na predsjednika, prebacuju odgovornost. Tako je, svi ti neki odmetnuti, na primjer, taj MUP koji fabrikuje aferu za aferu, aferu za aferu. Posle ću da pričam i o prisluškivanju, ali evo ta Jovanjica. Kad sam krenula već da pričam o tome, da sad ne širim dalje. Ti si u tom času napustila policiju? Ja sam napustila pola godine pre nego što se desila Jovanjica, ali sam u poslednje dve godine, koliko traje ta cijela afera, skoro tri godine, dakle, složila, da tako kažem, kockice, mozaik, koliko je tu nepravilnosti, odnosno nezakonitosti, bilo u sprovođenju te akcije, koju su montirali Stefanović i Mali Senta. Inače, taj Mali Senta obožava da ga zovu Mali Senta, mislim, ironično obožava, zato što ga to podsjeća na kompleks koji ima u odnosu na svog oca, Mali Senta. Koji je bio teokranitelj Slobodana Miloševića. A inače, taj nadimak sam mu ja dala i on meni godinama nazad zamerao što sam mu dala taj nadimak. Ali ti si upravo njega promovisala i predložila ga za orden predsjedniku Vučiću. Da. Evo ovako, u vezi toga, dakle, taj čovjek je jednom dobio samo taj jedan orden. Imate na desetine policajaca koji zbog raznih zapljena i više rezultata dobijaju razne ordene, zahvalnice, nagrade i tako dalje. On je samo jednom nagrađen i znate čija je to greška bila? Moja. Zbog te jedne zapljene koju je imao pre nekoliko godina i koju stvari je imalo četvrto odeljenje. Nije imao lično, on je samo zapravo uzeo orden koji je pripadao u tom trenutku četvrtom odeljenju. To su njihove zasluge. Dakle, moja pogrešna procena je bila tada, ja sam ta koja ga je predložila za taj orden koji je dobio. Ja i evo, prihvatam tu odgovornost. Ali znate šta nije u redu? Nije u redu kada Dijana nije okej sada kada kaže tim tajkunskim medijima koji ga brane. Nije okej Dijana kada kaže on je za zatvor, pogrešila sam, nije za orden, za zatvore, a bila je okej onda kad ga je predlagala za taj orden. Oni sad koji ga brane, najviše se pozivaju na taj njegov orden, kažem opet, a paradoks svih paradoksa je to što sam ga upravo ja predložila za taj orden. Iz ruku predsjednika Vučića prima orden za koji si ga ti predložila. Da, nažalost, kažem opet, evo, ja mislim da ovo niko ne zna. I to im je argument da je u pravu. Ali, Mariću, ja mislim da ovo niko ne zna. Mislim, zna Stefanović, znaju pripadnici MUP-a, ali ne zna šira javnost. Znači, oni ga stalno brane pozivajući se na taj orden. A ko ga je predložio za taj orden? Pa ja. A ja sam sad isto ta koja kaže, izvinite, pogrešila sam. Taj čovjek ima megalomaniju, ima kompleks Boga. Umislio je da je vladar života i smrti. Potpuno je prolupao. On i deo njegovog odeljenja, ne cijelo četvrto odeljenje, jer znate, uz njega ne stoji cijelo četvrto odeljenje koje broji nekoliko desetina pripadnika. Ali, Dijana, mi smo videli scene gde ga prate policajci koji su naoružani kalašnjikovima, onda imaju neke rance. On ulazi u tužilaštvo, Mariću, kao narkobos. Kao narkobos, evo, dozvoli mi, molim te, on ulazi u tužilaštvo kao narkobos sa tih 4-5 pripadnika, odmetnutih pripadnika četvrtog odeljenja. Ostatak četvrtog odeljenja ga uopšte pod jedan niti podržava, niti žele da učestvuje u malverzacijama u kojima učestvuje tih 4-5 pripadnika. To je samo 4-5 pripadnika. Oni se ponašaju kao zatvorena sekta. Razumete? I ulaze naoruženi u tužilaštvo, brane ga u tužilaštvo sa kojima oni treba da sarađuju po vokaciji svaki dan. Advokat Zdenko Tomanović je rekao da oni mora da ga brane jer je država krenula da gubi. Tema bezbednosne ugroženosti. Ali jedne, prema što pređemo na tu temu bezbednostne ugroženosti, to ću vam detaljno objasniti. Prvo da vam ja u stvari objasnim šta se tu zapravo dešava. Sve oko tog Sente Milenkovića poslednjih dana. Inače, mislim da on stvarno, pošto je njemu najveća briga i svima ovima što ga brane, najveća briga je da li će izgubiti fotelju. Neka bude miran, on fotelju izgubiti neće. Pošto to njima najvažnije, razumete? To je u stvari pozadina svega ovoga. On fotelju izgubiti neće. To im je važno za posao. Ja poznajem predsjednika Vučića 15 godina. On tri puta meri, jednom seče. I on ne donosi odluke preko noći. On će danas da sasluša možda moje izlaganje. Sutra će da sasluša neče drugo izlaganje. Preko sutra će da sasluša neče treće izlaganje. I on će doneti odluku nakon što dobro sve izvaga, on će doneti određene odluke. Tako da neka se ne sekira ovaj gospodin za svoju fotelju. Neka se ne sekira. Ako je radio po zakonu, sve u redu. Ako nije radio po zakonu, onda imamo drugu vrstu problema. Ali hajde malo to da pogledamo. Mariću, moram da bih vam plastično objasnila taj slučaj. Moramo da odigramo jednu igru uloga ovde, ako mi dozvoljavaš. Izvoli. Naprimer, ja sam policajac odeljenja za droge. Ili nebitno, bilo kog drugog operativnog odeljenja u policiji. Ti si kriminalac.
izvini, ali sad smo u toj igri uloga. Liči, mnogi me zamene. Sad smo u toj igri uloga. Dakle, šta je suština? Evo, ti i ja sedim u nekom restoranu i ručamo. Postoje dva razloga zašto mi tu sedimo i ručamo. Prvi je, ili ja imam neki privatan, kao policajac, ako sam nepošten policajac, ako ne radim po zakonu, privatan lični deal sa tobom, neki prljavi posao koji obavljamo, ili pod B si ti moj doušnik, moja saradnička veza. E sad, tužilac u cijeloj ovoj priči hoće da pita Milenkovića, Sentu Milenkovića, ovo što svi mi hoćemo da ga pitamo, da li si ti kao to i to kodno ime, komunicirao preko Skaja sa Darkom Šarićem. I pored Darka Šarića, da li si imao kontakte, viđanja i tako dalje sa tim i tim kriminalcima i obavljao razne poslovne dilove sa njima. To je ono što tužilac hoće da ga pita, pošto imamo ovu situaciju. I sad, znači, ako je opcija jedan, ok, to je potpuno nezakonito, to će se utvrditi da je nezakonito. A šta oni pokušavaju? Oni pokušavaju da toga naprave ovu opciju 2. Međutim, Mariću, ako si ti moj saradnik, takozvani doušnik, ja moram ovako. Prvo, ti onda pripadaš nekoj velikoj organizovanoj kriminalnoj grupi koju ja hoću da razbijem, da uhapsim. Šta je poenta? Poenta je da tebe mogu da angažujem kao doušnik ako ja do tih informacija, a to je pogotovo kod grupa koje su visokog nivoa organizovanosti i zatvorenosti, ako ne mogu do tih informacija da dođem na bilo koji drugi način, nego jedino mogu preko tebe. E onda zato tebe angažujem. Ali onda tu postoji cela zakonita procedura i papirologija koja to prati. Pazi sad. Prvo, ja moram da te registrujem u MUP-u kao saradnika, kao svog doušnika, pod nekom šifrom, da te zavedem u delovodne knjige. Drugo, moram da napišem izveštaj koja je svrha zašto ti meni trebaš kao doušnik. Treće, o svakoj informaciji koju mi daš na dnevnom nivou, ja moram da sačinim izveštaj i da ubacim u elektronsku bazu službe za kriminalističku analitiku, gde ne mogu dokumenti retroaktivno da se ubacuju, što je jako bitan moment. Zatim, moram o svakom viđenju sa tobom, svakoj toj kafi, ručku sa tobom, u restoranu, moram da obavestim svog starešinu i moram da napišem službenu belešku o tome da sam se video sa tobom u tom i tom restoranu. I povrh svega toga, Mariću, svaki svoj korak sa tobom, pa čak i to sedenje u restoranu s tobom, moram da dogovaram sa tužiocem. Sa tužiocem, istim mojim tužiocem koji sad ispituje Milenkovića. A zašto si ti, druže, sedao sa tim i tim kriminalcima, radio prljave poslove s tim i tim kriminalcima, dogovarao preko Skaja sa Šarićem, šta si dogovarao? Pa čekajte, oni se vade na saradničke veze, posleću da objasnim njihove izgovore. Dakle, vidite koliko je tu korak. Vidite koliko je tu korak. Ako treba, na primjer, pošto Mariću, ti ako si moj doušnik, ti to ne radiš za džabe, ti rizikuješ svoj život tu. Jer te organizovane kriminalne grupe su jako opasne. Ako ja ovo... I prvo se ubijaju doušnici. Sad sam to htela da ti objasnim. Ako ja ovo na svoju ruku s tobom nešto radim, petljam i tako dalje, ne obavestim tužioca o tome i ne dogovoram svaki korak sa tužiocem, i eventualne krivične neke olakšice za tebe, što bi ti to radio na kraju dana da rizikuješ svoj život. A posledica, ako se to ne organizuje kako treba, nije tamo neki sladoled bljutavog ukusa, posledica je mrtav saradnik. A Senti Milenkoviću se za malo to desilo u decembru 2019. godine sa jednim neregistrovanim saradnikom. To ću kasnije da ispričam. I šta se sad dešava? Dakle, to je zakonita procedura. Ako si ti moj saradnik i ako ja sedim s tobom u restoranu, postoji ogromna tona papirologije, dakle, u MUP-u koja to opravdava, gde piše zašto ja sedim s tobom u tom restoranu, šta ja radim s tobom, to je taj takozvani operativni rad na koji se oni pozivaju, i tužilac je obavešten o tome. Neki tužilac koji vodi taj predmet. To je samo za jednog saradnika. Zamisli ako ima 5 saradnika. Koliko je tek to papirologija. I to, zamisli, ne može da se retroaktivno isfabrikuje ta papirologija u nedelju 2-3. Kako traje ovo sve oko ovih saslušanja kod Sente Milenkovića. I šta imamo sad na delu? Imamo 3 izgovora na delu. Prvi put tužilac poziva Sentu Milenkovića da ga pita o tome. O kontaktima sa Šarićem na Skaju. A inače, ja imam informaciju da je on bio u ljubavnoj vezi sa sestrom od Šarića i da je napravio dete i naterao je na abortus. Pazite to,
pazite kakav je to muškarac koji natera ženu na abortus, a on pritom ima sobstvenu ženu i troje dece. Ali na stranu sa to, bavimo se ovim kriminalnim aktivnostima. Dakle, imate situaciju, prvo on bude pozvan od tužilaštva 5. jula na saslušanje i on dođe bez advokata. Kao advokat mu je bio sprečen, inače skupo ga plaća, a nije bio sprečen da daje izjave Novoj SN1 i tako dalje pre i posle tog dolaska. I kaže tada kao izgovor, to je prvi izgovor koji je upotrebio, ne može da daje izjavu na saslušanju zato što mu advokat nije prisutan. Ma stvar, opet kažem, on misli da smo mi svi rasli u Saksiji, šta? Ne, onda traži da se skine oznaka tajnosti. To je drugi izgovor, ali čekaj da dođem do toga. Idemo redom. Budimo onako koncizni, idemo korak po korak. Dakle, da bi svi lepo razumeli. Znači, kaže, ne može u svojstvu građanina daje izjavu bez prisustva advokata. Što nije tačno. On, apsolutno, kad je pozvan u svojstvu građanina da odgovara na pitanje vezano za potencijalna krivična dela koja je vršio, on može da daje izjavu bez prisustva advokata, njemu advokat nije potreban, pogotovo ako je rešen da priča istinu. Jer sećate se, pre mesec dana, to je bilo moje poslednje pojavljivanje u medijima, sećate se, ja sam bio na saslušanju u svojstvu građanina. 6-7 sati sam dobrovoljno davala izjavu. Pojavila sam se, ako se sećate, bez advokata. To je ta ista situacija. A onda Nebojša Stefanović u pratnji advokata Gorana Pejića Čekija, šaljući tebi poruku, jer je Čekija radio u advokatskoj kancelariji Miša Ognjenovića, da će on tebe... Samo ću kratko to da objasnim, pa ću da se vratim na ovu priču oko Sente. Nebojša Stefanović, da ima bilo kakva saznanja, kao što ne može da ih ima, na temu moje povezanosti sa, nažalost, smrću pokojnog advokata Miša Ognjenovića, ne može da ima ta saznanja jer je čovjek bio 24/7 pored mene sve to vreme. U vreme kad se desilo to ubistvo, u vreme posle toga, u vreme pre toga. Ne može da ima ta saznanja jer on zna da to nije istina. Onda ima bilo kakva saznanja. On bi došao i prijavio bi ta saznanja. Razumete? Ne bi mi slao neke lažne... Ne, on želi tebe da učutka. To je suština, ali hoću da kažem, ta njegova poruka je možda imala za cilj da me iznervira, ali evo, ne znam, on deluje mi iznervirano. Uglavnom, da se vratim sad na ovo što je bitnije oko Sente. Dakle, prvi izgovor mu je potrošen na nepojavljivanje advokata. Kažem, opet misli da smo svi mi ludi, da mi ne znamo kako to funkcioniše. Ok, sledeći put se pojavi sa advokatom, taj izgovor je potrošio. Međutim, onda kažu, to su njegove saradničke veze, to je ono malo pre što smo objašnjavali u restoranu. Neću da rizikujem živote tih ljudi. Ne, to je treći izgovor. Čekaj, opet da ne žurimo. Da ne žurimo, Mariću, molim te. Dakle, drugi izgovor je bio, to su saradničke veze, njemu treba odobrenje od MUP-a da on priča o tim saradničkim vezama. To je bilo drugi put. Ja sam tad pomislila prvo u šali, onako, mislim, sama sa sobom, onako, bilo mi smiješno da neće možda da kaže da mu je Darko Šarić bio saradnik, doušnik. A evo, stvarno, ako to izjavi čovjek, ja stvarno ne mogu nego da se nasmejem na to. Mislim, da će svako da se nasmeje na to. A druga stvar, kažem opet, ako će da pokriva saradničkim vezama, dobro, druže, donesi svu tu papirologiju iz MUP-a, pa dokaži da su ti to bile saradničke. Pa ne postoji. Ne postoji. A evo kako se to otkriva. Ne postoji. Evo kako se to otkriva. Sve iz izjava njegovih advokata. Njegov advokat odaje mnogo više nego što oni misle da odaju. Šta se dešava? Drugi put mu taj izgovor propadne tako što mu da to odobrenje. Evo, izvoli, pričaj o svojim saradničkim vezama. Da bi onda njegov advokat rekao da oni ne mogu da pričaju o svojim saradničkim vezama, ipak, a nedelju dana pre toga sami tražili odobrenje da pričaju, jer, mislim, pričali bi da imaju dokumentaciju iz MUP-a koju nemaju, jer to nisu bili registrovani saradnici, to su bili njegovi prljavi poslovni privatni dilovi sa tim kriminalcima. To nisu bili nikakvi doušnici, nikakav operativan rad. Dakle, i pošto nemaju tu dokumentaciju, oni imaju nove izgovore i onda prelaze u kontranapad, u ofanzivu. Ljudi prelaze iz nemoći kad su priterani uz zid, onda izmišljaju određene stvari, ali o tome ću malo kasnije. I šta se dešava? Dakle, on u tom trenutku izgovara, kaže, to što je MUP dao odobrenje, to su jeftine pravne doskočice, stvarno. Pa pre nedelju dana si ti to tražio. Ti si tražio to odobrenje. Sad su ti jeftine pravne doskočice. I sad kao, ugrozit ćete živote saradnika,
navodnih saradnika, to uopšte nisu saradnici, i život samog Milenkovića, time što ćete govoriti o tome. Čekaj ovako, prvo, govorit ćete o tome tužiocu sa kojim je trebalo, da su to bile saradničke veze kao što nisu, sa kojim je trebalo od starta da dogovarate postupanje sa tim saradnicima. I vi ćete sad kao, koga dezavuišete, vi ćete sad kao da ugrozite život saradnika time što ćete o tome da pričate tužiocu sa kojim je trebalo već od starta da pričate na tu temu. Pre nego što ste uopšte stupili u kontakt sa tim saradnikom. To je pod jedan. Pod dva, plaše se kao curenje informacije. A onda Zdenko Tomanović, onda oni lično iznose poverljive informacije u javnost, znači od njih cure informacije u javnost, ne od tužilaštva ili od neke institucije. Kad iznese neki deo dokumenta, neke službene beleške, o čemu ću govoriti kasnije, i naravno viši tužilac ga upozori da on time krši zakon o tajnosti podataka, Zdenko Tomanović kaže, ne, ne, ja nisam rukovalac tih podataka u postupku, to se ne odnosi na mene, a ne, druže, ipak se odnosi na tebe. Član 98 kaže, zakona o tajnosti podataka. Tužilaštvo i policija nisu čuvali, pa sam ja odao. Tako od prilike. Evo, sad ću ja da objasnim. Zakon o tajnosti podataka, član 98, stav 1 i stav 2, glasi, prvo stav 1, ko neovlašćeno, nepozvanom licu preda, saopšti ili učini dostupnim podatke ili dokumenta koja su mu poverena ili do kojih je došao na drugi način, to se odnosi na Zdenka Tomanovića, pa onda ide stav 2, ukoliko taj dokument nosi oznaku strogo poverljivo, što je slučaj sa ovim dokumentom, kazniće se kaznom zatvora od 6 meseci do 5 godina. To je o curenju informacije. Treće, ugrožavanje života saradnika. Ma stvarno, da se setimo kursovi na ulice 2019. godine, kada Nova S kaže ta akcija mogla da dođe glave Milenkoviću, koji nije ni bio tamo. On je organizovao tu akciju gdje je on mogao da dođe glave svom saradniku, neregistrovanom saradniku, tako što ga je kao glinenog goluba, nepripremljenog, poslao na primopredaju. A inače, pošto je neregistrovani saradnik, informacija da mu je taj doušnik mogla da procuri, izvini što te prekidam, samo od centi njegovih saradnika, najbližih, od onog sektaškog odmetnutog dela četvrtaka. Samo od njih je moglo da procuri ka toj suparničkoj ekipi. I na primopredaji ispucaju čoveka, upucaju ga, mogao je da umre i otmu mu svu drogu. Znači, poslao čoveka kao glinenog goluba, mogao je da umre zbog njega, izložio ga životnoj opasnosti, nije ga zaštitio ni na koji način, ni jednu meru zaštite svog saradnika nije preduzeo. Znači, on je mogao, lično on mogao da dođe glave svom saradniku. I o čemu mi onda ovde pričamo? Što se tiče bezbednosne ugroženosti samog Milenkovića, ja ću tu da pričam o sebi. A pre toga ću da ispričam jednu metaforu koju ja zovem sindrom crni džipovi. Razumet ćete vrlo brzo o čemu se tu radi. Tu metaforu koristim već 10 godina unazad, zato što sam primetila i kao psiholog i ovako kroz moj bivši posao da kad god su ljudi u strahu da se ne otkrije nešto loše što su uradili, uvijek se napravi neki filmski scenario. Znači, kad god imate neki filmski scenario, tu nešto neštima. I tu treba dobro provjeriti sve. Metafora crni džipovi, odnosno sindrom crni džipovi, evo dva primjera šta u stvari to znači. Pre 10 godina neki moji prijatelji koji su imali sina, adolescenta, 15-16 godina, bio sklon kockanju taj njihov sin, nestala im je ušteđevina. Možda je bilo u pitanju 10.000 evra, recimo. Sad ne sjećam se tačno cifre. I oni mene uspaničano tad zovu i kažu kako je njima sin uplakan, rekao kako je... Naravno, mi smo svi gledali da žmurimo na tu njegovu bolest zavisnosti oko kockanja, u smislu ne bukvalno da žmurimo, nego smo kao da smo se svi nadali da će se to rešiti, da nije potrebno baš pravo lečenje za to. Čak možda ni ja nisam tu reagovala s prijateljskim ili stručnim savjetom na vreme. Ali reagovala sam tad kad se ovo desilo. To je, da kažem, bio prvi veliki alarm. Uglavnom, nije to ni važno. Suština je sledeća. Dakle, nestane taj novac i njima sin uplakan ispriča priču kako je on to hteo da pozemi nekom drugaru koji ga je pitao za pozemicu, koji je to hteo da mu vrati. Međutim, kad je on krenuo da nosi tom drugaru, prestrelili su ga crni džipovi, izašli su ljudi u crnom sa fantomkama, s pištoljima i oteli mu taj novac. Naravno, roditelji poverovali u tu priču, zovu mene, hoće da prijavi policiji. I kažem, čekajte da ja prvo porazgovaram s tim dečakom. Pošto ga znam, da ne pravimo dramu tamo gde je ne treba da je bude, meni je to, mislim, logično odmah bilo sumnjivo. Porazgovaram ja sa dečakom, naravno on prizna na kraju da je on to prokocko i tako se to završi.
Znači, sindrom crni džipovi. Onda u Beloj crkvi događaj pre par godina, mislim da se toga građani jako dobro sećaju. Meni će recimo taj slučaj ostati kao najintrigantniji slučaj u mojoj karijeri, možda ću jednog dana pričati o tome zašto. Uglavnom, desi se nestanak jednog dečaka u Beloj crkvi i njegov mlađi brat, koji je bio jedini očevidac događaja nestanka, mi u tom trenutku ne znamo zašto je nestao, kaže kako su ga kidnapovali ljudi iz crnih džipova koji su došli. Došli ljudi u crnim džipovima, kidnapovali dečaka i to je to. To kaže jedini očevidac nestanka svog starijeg brata. Taj mali je imao 9 godina tada. Posle par sati, možda koji dan kasnije, pošto tu naravno nastala opšta histerija, opšti problem, prosto hitno smo morali da svi da se uključimo, da postupamo, jer smo stvarno mislili iz početka da se možda radi o otmici i tretirali to na najozbiljnije moguće. Taj mali dečak od 9 godina prizna kako je on to izmislio oko crnih džipova, kako su se oni u stvari igrali pored reke, kako je dečak upao u vodu i udavio se, nažalost. I kaže kako je to uradio iz straha, jer se plašio da on ne bude optužen tu, da je nešto on tu skrivio. Mislim što dečak nije skrivio, ali prosto dete od 9 godina istraumirano samim tim činom, plašilo se i reakcije svojih roditelja i svih ostalih. I primećujemo jedan taj sindrom, da ljudi uvek ulaze u tako te filmske scenarije, u taj sindrom crnih džipova, kako ja to kažem, kad je neka situacija problematična po njih, da se ne otkrije nešto što su možda oni uradili kako ne treba. I sad, apropo bezbednosti i ugroženosti. Kako taj sindrom ima veze sa Sentom Milenkom? Evo, sad ću da ti objasnim. Nekoliko poznanika mojih, čula sam priče razne, ranijih godina, kad god su bili u nekom problemu krivičnom, znam da su ih njihovi advokati ili neki, da kažemo, malo politički možda pismeniji ljudi savjetovali, samo reci, napiši ili reci da si bezbednostno ugrožen i sve okej, nikakav problem nećeš imati. Pa čekajte, mislim, meni je to, ja sam uvijek bila skeptična prema tome, ako će tako svaki kriminalac da kaže da je bezbednostno ugrožen kad treba da odgovara za svoje krivična dela, pa onda bi zatvori bili prazni, onda niko ne bi odgovarao za svoje krivična dela. Kad bi to, mislim, moglo tek tako samo da se, u stvari, šta tu treba i kako to u stvari izgleda, pokazat ću vam ja na svom ličnom primjeru. Dakle, ja sam lice koje je bilo bezbednostno ugroženo nekoliko godina. Dakle, za mene je napisano na desetine operativnih informacija da određene organizovane kriminalne grupe hoće da me ubiju. To je bilo dok sam bila pripadnik MUP-a. I sad, kako ta operativna informacija... Da ti je Škaljarski klan osudio na smrt, jer si bila blagonaklonija prema Kavačkom klanu, da si odavala neke informacije iz policije, da si osuđena na smrt i ministar je tada pričao da država Srbija ne može da ti zaštiti život i da je bolje da ti zaboraviš da si ikad postojala, da nestaneš sa lica zemlje. To je manipulacija Nebojše Stefanovića. Nebojše 48 sati Stefanović. On je tada predstavljao tim raznoraznim pojedincima koji su to širili dalje. Kako ja odajem nekakve informacije, što je evo sad dokazano sve da nije istina. Dakle, i time mi direktno nameštao glavu. Razumete? Ali o tome ću posle, o Stefanoviću ću posle, da ne širim priču. Uglavnom, kako ta operativna informacija o nečijoj ugroženosti treba da izgleda? Treba da stoji u toj informaciji. Ko je organizator ubistva, ko je izvršilac, ko je logistika? Pošto tu ogroman broj ljudi učestvuje i mnogo posla ima. Znači, ko će da prati žrtvu i kako pre izvršenja? Ko će da odradi trasu kretanja pre izvršenja? Ko će da odradi trasu kretanja posle izvršenja? I oko izbjegavanja kamera, ko će da odredi stvari, ko će da odredi štek stan, ko će da za bekstvo, ko će da napravi falš dokumenta i tako dalje. Znači, ta operativna informacija mora da ima neku srž, neku suštinu. Ne može samo da dođe Pera Perić i kaže, ej, ja sam bezbednostno ugrožen. Dobro, ajde da vidimo, ili imaš neki odgovor na neko od ovih konkretnih pitanja, ko, gde, kako, zašto. Advokat Tomanović je rekao da se on boji da će država ubiti Sentu Milenković, jer je on čovek koji mnogo zna i da treba ga ućutkati. I čak je rekao da se Senta Milenković boji da tužiocu kaže bilo kakvu tajnu do koje je došao u svom policijskom radu. Ali to je ovo maniče što sam vam sad objašnjavala. To je njihov manevar. I
da... Oko progona tužilaca ću sad posebno da pričam. I da ona će tebi da javi, a ti si rekao da on nije vrhunski policajac, nego narkodiler, i da je namerno određena ta gospođa da bude tužilac, jer je tvoja prijateljica. Evo sad ću dobiti. A da ga je poslednji put, umjesto u kancelariji, sačekao u podrumu Palate Federacije, Zar je to važno gde je održan sastanak? Gde je zatvor? I da on, važno je ono, Marić, ono o čemu oni ne pričaju. Dok je, a to je zašto su i kako su vršili ta krivična dela koja su vršili Senta Milenković sa Šarićem. To je važno. Oni gledaju da pobegnu od te teme bacanjem prašine u oči. To je klasična diverzija. Razumete? Klasična diverzija. Progon tužilaca. Kažu, ti tajkunski mediji što napadaju Hrvate, što napadaju, izvinite, tuđu decu, a brane Hrvate, a protiv su srpskog naroda, znači ti isti mediji koji brane i Sentu Milenkovića, kažu kako ja imam te neke svoje tužioce, kažu Dijanini tužioci, ja te ljude, te tužioce koje su oni naveli, uključujući i tu ženu za koju kažu da je moja prijateljica, u životu Mariću videla i čula nisam. Ali ono što je interesantno, oni ne kažu, pošto se tu pozivaju na neke slučajeve iz vremena dok je Stefanović bio ministar MUP-a u kojima su postupali ti tužioci, oni ne kažu tužioci Nebojše Stefanović. Ponašaju se kao da su plaćeni od strane Stefanovića. Kao da taj Stefanović nikad nije bio u MUP-u. Za sve što se ikad desilo. Sve što se ikad desilo, dobro ili loše, sve Dijana. Razumete? Ne postoji, da, ne postoji Stefanović nigde. Nigde ne postoji njegova odgovornost, kao i kod prisluškivanja. Nema njegove odgovornosti, ali i o tome ću isto posebno kasnije. Dakle, ali ako hoće da pričaju o tužiocima, pošto tu, dakle, nema nikakvih progona časnih policajaca od strane tužilaca, ti tužioci pošteno i časno rade svoj posao. Ali zato, ako hoće da pričam o tužiocima, evo, hoću i ja da pričam o tužiocima, ali o ne tako časnim tužiocima. Hoću da pričam o Saši Drecunu, koji vodi predmet Jovanjice, kom je pala optužnica i crvena poternica za Koraćem, za Filipom Koraćem, za pokušaj ubijstva. On je bio tužilac u Višem javnom tužilaštvu. Padne mu ta optužnica, padne crvena poternica za Filipom Koraćem, onda biva nagrađen tako što bude prebačen 1. novembra, pazite sad ovo, 1. novembra, biva nagrađen prebacivanjem na preporuku, a treba ispitati čija je to preporuka bila, u tužilaštvo za organizovani kriminal, da bi 12 dana kasnije, odnosno 12-13, 13. novembra se dešava hapšenje oko Jovanjice, baš on koji je došao tu, znači 12 dana ranije, dobija taj predmet Jovanjice. Što to nije dobio neki iskusniji tužilac u tužilaštvu za organizovani kriminal, kome, na primjer, nije pala optužnica protiv Koraća, nego je dobio baš on. Zašto je on baš tad prešao 12 dana pred Jovanjicu u tužilaštvu za organizovani kriminal? To je inače tužilac kome, dok sam ja bila u MUP-u, kvalifikacija za onaj slučaj Havana bila iznuda. A kad sam ja otišla iz MUP-a, kad se više nisam zanimala za taj slučaj, pala kvalifikacija na prinudu. Neki laik bi rekao, nema veze, to je iznuda, prinuda, to je sve isto. Ali nije isto. Znate u čemu nije isto? U tome što za iznudu se radi finansijska istraga, pa se onda oduzima imovina okrivljenima, koja u ovom slučaju broji nekoliko desetina stanova. To je ogromna imovina. A kad prekvalifikujete, kao što je to Drecun uradio na prinudu, onda nema finansijske istrage. I onda kažem, laičkom oku to može da deluje kao isto, iznuda, prinuda, ali u ovom slučaju finansijski nije isto. Pa onda, ova Jelena Zorić, čije priznanje imamo konačno od pre par dana, za koju Vlada Gajić iz Narodne stranke kaže da je Saša Drecun izvor za njene informacije i za koju, mislim, svi pričaju da je ona u jako pristnim odnosima sa njim. Čujem kako njen brat priča da je ona imala problem sa redakcijom televizije na kojoj je prethodno radila zbog toga što je prikrila prepisku između Drecuna i nekog kriminalca, najverovatnije Koraća, koja je stigla na mail od te redakcije. Pa je to prikrila, je to od svog uredništva. Kako se to zove? Selektivno istraživačko novinarstvo ili kako? E, a najvažnije vezano za tog Drecuna, pošto sad se intenzivno posljednjih dana svi šaltaju, pošto im je propala ova laž oko Andreja i Jovanjice, sad se šaltaju na bezbednosne strukture. Pokušavajući možda opet tu nekako da upletu predsjednika, to kako je veze on čovjek ima s tim. Ali pazite sad ovo, ja mislim da ovo niko ne zna. Dok sam bila na kontaktu sa Sentom Milenkovićem, pokazao mi je screenshotove prepiske između njega i Drecuna, tog tužioca Drecuna.
gde ja videla svojim očima, ja čitala te screenshotove, pazite, screenshotove prepiske, ne celu prepisku, nego screenshotove. Ja čitala tu prepisku i videla da Dreadson vrši pritisak za određena lica, neću sada ih imenovati, koja pripadaju bezbednostnom sektoru, a koja nisu ni na koji način povezana sa Jovanjicom niti sa Koluvijom, gde on vrši pritisak na Sentu u tim porukama da se procesuiraju ta lica. Gde njemu Senta u tim porukama odgovara i objašnjava kako ta lica nemaju veze i dokazujemo određenim argumentima zašto nemaju veze, gde ovaj ipak nastavlja da vrši pritisak i Senta na kraju postupa po tome. Znači, ja to svojim očima videla. E sad, ja neću da se zapitam zašto Senta ide okolo i maše tim screenshotovima prepiski i neću da se zapitam zašto Senti trebaju sačuvani screenshotovi prepiski sa tužiocem Dreadsonom s kojim postupa na predmetu Jovanjica. Nek se to zapita Dreadson. Jer ako je sve po zakonu urađeno u tom predmetu, a posle ću da se vratim na nezakonitost u tom slučaju, ako je sve po zakonu urađeno u tom slučaju, što bi onda Senta tačno čuvao te screenshotove tih prepiski? Zbog čega? Šta će mu to kao osiguranje ako je sve urađeno po zakonu? Je li tako, Mariću? A očigledno da i on sam nije ubeđen da je to tako. I da je to neko organizovao. Pa ne bi čuvao screenshotove, prepiske vezano za bezbednostne strukture sa tužiocem Dreadsonom, da je tu sve bilo po zakonu. Ne bi pokazivao meni lično. A inače, dok smo još bili na kontaktu, baš ovo, samo da vam ispričam kao highlight, pokazivao mi je neki plac u Malom Požarecu koji je kupio. Sad čujem da se na nekoliko desetina ari se prostire taj plac. Vidite, ja nemam pare da kupim plac bilo gde na teritoriji Beograda. Ne znam odakle njemu pare. Sigurna sam da to nije od policijske plate, pošto znam kolike su policijske plate. I ne znam baš da li svi policajci imaju placeve na nekoliko desetina ari. Inače sam tada i videla da koristi, svojim očima sam videla da koristi Sky, tako da ne može niko živi na ovom svetu da me ubedi da on ne koristi Sky, odnosno da ga nije koristio u vreme dok je Sky bio aktivan. Dakle, i sad čujem da se tu izgradila hacijenda neka, tako kažu. E sad, pošto imate moment gde on kao narkobos, znate koji je narkobos, ulazi u tužiloštvo, imate ovde Mali Požarevac kao Medeljin, imate Jelenu Zorić koja kaže, greškom napiše, da li iz neznanja ili ne znam, napiše plata o polomu, u stvari kaže se plata o plomo, srebro ili metak, ona to koristi u odbrani njega, a u stvari on je taj koji sa Medeljinom Malim Požarevcem i narkobos varijantom gde ulazi sa naoruženim pripadnicima u metak. Srebro ili ovo, to je ponuda koju je Pablo Escobar nudio policajcima. Da. Ili će da sarađuju i da uzmu novac, ili će da budu ućutkani metkom. Ko je to poslao, kako kaže Jelena Zorić, sentimentalno? Ma Jelena Zorić prvo ni ne zna kako ta izraz tačno glasi. Evo, uzmite taj njen tekst, pročitajte i vidjet ćete da je pogrešno napisao, to je prvo. Drugo, ona to zamahuje kao bumerang, ali ne zna da u stvari u ruci ima bumerang. Kažem vam opet, hoćete da podsjetim na Medeljin Mali Požarevac, njegovu hacijendu tamo, hoćete podsjetim na Sky, na Darka Šarića, a imam ja tu još primjera. Mislim, prosto samo, evo, treba da me pitate. Mnogo ih ima. Šta još dokazuje da je to tako kao što kažeš? Evo ovako. Prema što se vratim na njegov kriminal, hoću da vam ispričam nešto što meni onako lično bio, da kažem, moment koji me je emotivno pogodio kad sam čula. Inače, ovi policajci koje Nova S i ovi ostali tajkunski mediji trpaju u isti koš, Milan Domanović, Zdravko Rajević, Senta Milenković, oni izgleda ne znaju, pošto su to njima omiljeni policajci, kao kažu časni policajci, dva od tri hapšena. Uglavnom, suština je da izgleda ne znaju da je taj jedan njima omiljeni policajac, potpredsjednik novog policijskog sindikalnog saveza, zajedno sa Domanovićem, četničkim vojvodom Mlađe Dinkića, koji napadaju Srebrnicu, gde su pokušali da ubiju našeg predsjednika, pre 7 godina još uvijek nisu našli atentatore, napadaju dobru saradnju između Srbije i Republike Srpske, stvarno ne razumem šta njima tu smeta. Uglavnom, i taj isti Domanović koji mojim prethodnim advokatima šalje poruku kako bi želeo da me izvede na kolače, a onda me napada u svojim podcastima i podnosi krivične prijave protiv mene. Mislim, stvarno ne razumem o čemu se tu radi, ali dobro, to sad na stranu. Uglavnom, taj Zdravko... Možda je hteo na kolačima da se nagodite, da...
Nisam sigurna, konotacija te poruke je bila malo drugačija, to moji prethodni advokati mogu da kažu ako žele da budu iskreni, sigurno sam da čuvaju tu poruku. Po mene dolaze dva Mercedesa ispred kuće i da me vode na neko skrovito mesto gde su neke bahanalije, neke večere, gde su neki važni ljudi i da oni meni objasne sada pričam ujutru na televiziji. Stalno pozivanje na predsednika, čovjeka koji je prekorektan, na čovjeka koji toliko veliko srce ima, koji toliko prašta, evo on Stefanović, rođena majka ne bi oprostila ovo što je uradio. Evo, rođena majka mu ne bi oprostila, ja mislim. A predsednik Vučić prašta svima, razumete? Prekorektan čovjek. I onda ga svi uzimaju u usta. I to čak ne uzimaju u usta, nego pravi tu lažnu paranoju kao ne, to znaš, sa onim gore, onaj gore sve odgovoran, kriv. Ljudi, dajte, prestanite više. Evo, ti si bila šest mjeseci van policije kad se desila Jovanica. Da ti ispričamo o Mariću, samo da ne... Šta si pomislio? Da se ne šaltamo na sledeću temu dok ne završimo prethodnu. Molim te, objasnit ću ti posao oko Jovanjice nezakonitosti. Nego počela sam ti pričam o ovim omiljenim policajcima, Dumanoviću i Zdravku Rajeviću, koji zajedno stavljaju, to jest Nova S, zajedno stavlja njih kao omiljene policajce u isti koš kao Sentu Milenković i kažu kako ja njih progonim. A pazi sad ovo. Taj Zdravko Rajević pre mesec dana podnese krivičnu prijevu protiv Sente Milenković za brutalno mučko prebijanje od strane Sente i njegovih tih odmetnutih sektaških četvrtaka, dakle ne svih četvrtaka, nego samo tih par što njega podržavaju, u Obrenovcu. Lice se zove Nenad Lučić, moler je. On je na YouTube-u prikazao povrede koje je dobio četvrtaka. Naravno, nikakvi narkotici mu nisu nađeni. Pokazuje medicinsku dokumentaciju. To je inače čovjek koji se prošle godine pojavljivo u emisiji 150 minuta gde se borio za starateljstvo na svojom šestomesečnom bebom od majke koja je trovala dete lekovima. Pazite, takav profil čoveka, oni istuku na ulici. Na ulici. I taj Zdravko Rajević, omiljeni policajac Nove S, podnese krivičnu prijavu protiv Sente Milenkovića, također omiljenog policajca Nove S, a da ovi izgleda to ni ne znaju, pre mesec dana, a onda pre dva dana izađe sa tim istim Dumanovićem i onda brani Sentu. Pa čekajte, ko je ovde lud? I to više tužilaštvo. Ako je postupalo po njihovim prijavama koje su podneli protiv mene, ja očekujem da će postupiti i po ovoj prijavi koju su podneli prema Senti Milenkoviću, protiv Sente Milenkovića. A inače, poslednjih dana intenzivno napadaju više tužilaštvo, vrše pritisak na pravosuđe svi ovi montažeri Jovanjice. Valjda hoće da presude i odluke budu u skladu sa onim što su oni medijski kreirali, a ne po zakonu. I napadaju višeg tužioca koji časno radi svoj posao. I sad, evo, poslednji napad, kažu, pooštrio je mere saradnje od strane njegovih postupajućih zamenika sa četvrtim odeljenjem. Počekajte, šta je problem tu? To što su strožije mere saradnje. Šta je problem? Ako radite sve po zakonu, onda to što su strožije provere nije nikakav problem. A ako ne radite sve po zakonu, onda jeste problem. Čim vi skačete na to kao opareni, znači to vam jeste problem. A inače, potpuno podržavam to što se uvodi takva vrsta kontrole. Znate iz kog razloga? To ima veze s prisluškivanjem predsednika. Ne ovo konkretno sa četvrtacima, ali po istom sistemu je to ranije rađeno. Dođe policija. I sad, Marić, evo za tebe, koji nikakve veze nemaš s kriminalom. Nikakve veze. Ja sam policajac. Meni Stefanović kaže, napiši za Marića da se bavi kriminalom tim. Predaj to kao operativnu informaciju tužiocu. Tako se to radi. Znači, preda se to kao operativna informacija tužilacu i traže se mere slušanja. Tužilac i sudija, tužilac koji daje predlog sudu za tu meru slušanja i sudija koji potpisuje naredbu za slušanje, nemaju alate da provere da li to što si ti napisao kao policajac za tebe, Mariću, odnosno, da, za tebe, nemaju alate da provere da li je to istina. Upravo alat mera slušanja im je alat da to provere. Razumeš? I onda oni daju potpis da se to proveri i onda na meri slušanja, ako se to potvrdi, onda lice ulazi u istragu, podnosi se krivična prijava, ispred istražnog postupka ulazi u istražni postupak, a ako se potvrdi merama da tu nema nikakvog kriminala, ničega, onda se ta mera zatvori i po ZKP-u može i ne mora lice da se obavesti. A inače, ZKP, član 2, vrlo nesrećno to definiše, naziva kao osumnjičene lica koja su i u predkrivičnom postupku i lica koja su već u krivičnom postupku. Naziva ih osumnjičenima i jedne i druge. Znači, u predkrivičnom, predistražnom postupku, kada je lice na merama,
Kada se tek proveravaju ta operativna saznanja policije koja je u ovakvim primerima, kao što je bilo oko prisluškivanja, su izmišljena potpuno, lice ne treba da se zove osumnjičeno. Ako se to potvrdi, pa uđe u istragu, podnese krivična prijava, onda bi trebalo da se zove osumnjičeno. A ZKP ih tretira time što im daje isti denominator osumnjičeni, stavlja ih u isti položaj, u isti nivo, a ne bi trebalo da budu u istom nivou. Eto, ovo čisto kao neka sugestija. E, i uglavnom sad, tako je to rađeno, ta zloupotreba vezana za prisluškivanje, tako su ljudi ni krivi ni dužni, evo ljudi kao što su ljudi iz publike ovde, završili na tim merama, samo zato što su bili na kontaktu s predsednikom. Po Stefanovićevom nalogu završili na tim merama. A sad evo taj viši tužilac za četvrtake hoće da uvede strožiju kontrolu, tako da ta operativna informacija kad mu dođe na sto od strane nekog četvrtaka, da je neko lice dealer ili tako nešto treba da ide na mere, da ovaj tužilac ipak malo požljivije proveri. Obzirom da smo se svi opekli sa tim zloupotrebom od strane tog tih 10%, tako je, tih 10% policije, znači, kažem opet, 90% je časnih policajaca, ali ovih 10% što se enormno bogate i koje ćete uvek prepoznati po enormnom bogatstvu, to su ti čiji rad upravo i treba kontrolisati. Baš na takav način kao što je Nenad Stefanović viši tužilac to i uradio prethodnih dana. Što smeta ovim tajkunskim medijama? Pa zašto vam smeta? Evo, gde si ti, Dijana, bila kad je izbila afera Jovanjica? Bravo, sad konačno pređemo na Jovanjicu. Dakle, ja sam bila van MUP-a. Tih godinu i po dana ja sam imala one operacije, ako se možda neko seća, to sam pominjala u nekim prethodnim emisijama, puklo mi je debelo crevo, imala sam 7 operacija, dakle ja sam išla iz bolnice u bolnicu. Ali sam taj slučaj, da kažem, onako sa strane pratila i naknadno, kažem, opet sklopila noge. I na što je tebi to ličilo? Na zaveru, na organizaciju neku, da je to naručeno za diskreditovanje predsjednika, njegovog brata, države Srbije kao narkodržave. Naručeno i upakovano tako da diskredituje predsjednika preko njegove porodice. I to je sad konačno palo u vodu. Konačno je razotkriveno da to što su ti montažeri, Stefanović, Milenković i vjerojatno neki strani faktor, upakovali to tako da diskredituju predsjednika, nisu uspeli i hvala Bogu. Sad konačno pravda pobeđuje. Ali evo, vezano konkretno za tu Jovanjicu, dakle, tih desetak do 15 nezakonitosti sam ja primetila onako sa nekog stručnog stanovišta. Kažem opet, nisam bila tu, ali sam sa strane pratila sve i ponašanje aktera u to vreme sa kojima sam bila na kontaktu. I medijska hajka i fabrikovanje, pratila si sve o čemu se radi. Kako ne, kako ne. I evo, sad ću nekoliko stvari tu da istaknem ovako vrlo jasno. Znači, prvo imate čoveka kog protivpravno liše slobode na autoputu van Beograda, policajci Beogradske policije. Znači, šta ćete prvo vi na autoputu van Beograda, ako nemate operativnu obradu? A jasno je bilo da nemaju operativnu obradu, jer su naredbu za pretres dobili tek sutradan, jer su u tužilaštvu rekli da su imali saznanja da je to lice diler droge, a što jasno implicira da nisu otvorili operativnu obradu, bez obzira što su imali ta operativna saznanja, ali kao da su čekali neki pravi moment da vežu priču. Pa sam se ja onda zapitao, čekajte, je li to onda što ga kao slučajno isečete na autoputu, to vam je pravi moment da vežete priču za drogu, na osnovu čega, na osnovu kao lažne značke, šta? I onda ga protivpravno lišite slobode, zašto kažem protivpravno, rešenje o zadržavanju nisu dobili od tužioca odmah, dobili su 13-14 sati kasnije. Znate šta znači da protivpravno lišite lice slobode? 13-14 sati. A onda sad opet vidim da ovaj čovečuljak, što sam ga malo prepominjala, da se vraća na Kuluvine telefone. Ja tvrdim, i dokazala sam to, da Kuluvija nije imao svoje telefone kod sebe od momenta, od prve sekunde kad su ga četvrtaci lišili slobode. Prvo zato što znam kako rade. To ću apropo ovih prebijanja da vam na još jednom primjeru gde mi se stomak zagrčio, ću vam ispričati šta su uradili kad završimo temu Jovanjice. Uglavnom, znači, uzeli su mu telefone i onda su čačkali neovlašćeno po tom četvrtom telefonu pokušavajući da ga otključaju i da ga ne bi sagoreli, pošto je taj telefon imao 10 pokušaja da se unese šifra. Oni su se zaustavili na 8. pokušaju. A sad ovaj čovečuljak i Senta Milenković u tužilaštvu kažu, ne, to je Kuluvija sam htio da se govori telefon time što je uneo 8 pogrešnih šifara. Pa jeste, da je stvarno tako, evo, svako se ili malo zdravog razuma bi rekao, ok, što onda nije išao do 10. pokušaja koji je već htio sam da se govori telefon. Ne, to su
to je dokaz da su telefoni bili kod ljudi, operativaca koji su čačkali. Očigledno su oni hteli da ubace neke poruke, da naprave kompromitujuće podatke. Oni su čačkali po tom telefonu, zaustavili se na osmom pokušaju, nisu hteli da idu do desetog pokušaja da ne bi se goreli telefon. Tako da, Koluvijini telefoni, apsolutno, od prve sekunde, nisu uopšte bili kod Koluvije. I onda, apsolutno, Koluvija nije mogao nikog da zove. Ni Andreja, ni nikoga. Kao što se za Andreja ispostavilo sad, kao istina, da niti ga je zvao, niti čovjek ima bilo kakve veze sa njim. Niti ga poznaje, niti bilo. Da su izmislili kompletno, ali ne tri dana, Marić, opet ponavljam, ne tri nedelje, ne tri... Znaš te ljude? Stefanović, Milenković, Drecun, njih trojica su to sve zajedno orkestrirali. Kažem opet sa verovatno stranim faktorom. Stefanović se mnogo promenio od kako se vratio iz Amerike. Znaš, Mariću, ja poznajem tog čoveka 14 godina. To nije isti čovek po povratku iz Amerike. I on tebi rekao nešto, da je imao sastanak sa FBI-om, da su njega pitali tamo da li bi mogla da bude vlast bez Vučića u Srbiji. Da li bi Srpska napredna stranka bez Vučića mogla da opstane na vlasti. I da je on kao obavestio i predsjednika i mnoge o tome. Jesi ti nešto znao? Ja sam ti prošli put rekao da on takve stvari meni direktno nije mogao da govori, jer zna moj stav po pitanju toga. Zna da ja nisam ni pro-zapadno, ni pro-ruski orijentisan, da sam ja tu vrlo tvrdokorni patriota. Ali sam ja to zaključio na osnovu njegovih promjena u ponašanju, posle naravno naknadno, kad smo već prekinuli kontakt. 7 dana posle dolaska iz Amerike, on je sazvao konferenciju za štampu i saopštio da ti iz zdravstvenih razloga napuštaš policiju. I da je to najveća državna tajna i tad je svima govorio da treba da zaboraviš i ko si i šta si, da si nekad nešto bila ako ti je život mio. Pa namještao mi je glavu da me ubiju. Što bi se rekao, šta ti nije jasno, koji deo? Uglavnom, suština je, nije on mene smenio, otero iz MUP-a, kako su pričali, zbog Amerikanaca. To je bila priča. Kao da Amerika tražila da te on izbaci iz MUP-a. To smo demistifikovali prošli put u našem razgovoru, Mariću. Dakle, ja sam zbog zdravstvenih razloga otišla, ali ti zdravstveni razlozi su posljedica njegovog psihičkog zlostavljanja mene, što sam isto objašnjavala već. Neću sada se zadržati na tome. Bitnije je to što taj čovjek radi. Dakle, on je de facto tada došao promenjen odande. I evo sad imamo situaciju, sad treba da se formira vlada. Ja znam, opet kažem, poznajem predsjednika toliko godina, ja znam da će on formirati onako pravu prosrpsku vladu. I kao psiholog, nekako, za mene to opet neka vrsta reakcijne formacije, ne možda direktno, ali indirektno. Dakle, svi ovi što misle da će sigurno ostati u vladi, zbog zapadnih pritisaka, kao Zorana Mihajlović ili Stefanović, ja gotovo sigurno mogu da vam garantujem da neće ostati u vladi, kao što također mogu da garantujem da u vladi neće biti ni ruskih agenata. Evo, pošto znam da je to aktualna tema ovih dana, pa čisto da pomenemo i to. Cijela zemlja nalazi i ruske i američke agente. Vlada će biti prosrpska. Kažem opet, predsjednik Vučić sve sasluša, sve izmeri, pa tek onda preseče i donese odluku. Znam tog čoveka 15 godina. Jesi ti znala da si meta mafije, da si osuđena na smrt, da čak i ministar s kojim si toliko godina sarađivala govori da si ugrožena i da ne može država te zaštiti? Poslednjih nekoliko meseci slušam te priče. Nisam možda to čula odmah kad je plasirao, ali jer je on meni tad predstavljao kao neku vrstu zabrinutosti. On je meni ubacivao te ideje u glavu da sam ja bezbednostno ugrožena. Ima tu još par pojedinaca koji su to radili, ali to sam isto demistifikovala nedavno. Jesi imala ti zaštitu, jesi imala obezbeđenje u tom periodu? Ja sam, dok sam bila u MUP-u, imala obezbeđenje zbog tih desetak operativnih informacija koje su stigle na temu toga da sam ja bezbednostno ugrožena. Ali ja sam se sama odrekla tog obezbeđenja kad sam odlazila iz MUP-a. Ja već 3 godine, Mariću, šetam sama. Svi znaju da šetam sama. Da je neko hteo da me ubije, stvarno, sad, posljednje 3 godine, ok, da sam bila pretnja dok sam bila u MUP-u, zato što sam vršila veliki pritisak za njihova hapšenja.
ali poslednje tri godine što bi se neko bavio sa mnom? Oni da su hteli da se bave sa mnom, da stvarno veruju u tu Stefanovića priču. Čak i mafija nije poverovao u tu priču koja je dolazila iz policije. Oni da su poverovali u to, u ovih tri godine koliko šetam sama, pa ubili bi me ne znam koliko puta. A evo, Mariću, ja sam mogao da u mom sudskom postupku da pokrenem priču da sam bezbednostno ugrožena i tako dalje. Nisam to uradila. Ja kao žensko. Mislim da je neđentlumenski ako se takve stvari potežu kad neko možda hoće da prikrije nešto što je radio, čega se plaši možda i tako dalje. Prosto to mi nekako nije u redu. Koliko puta si ti u svom operativnom radu primećivala da strane službe manipulišu događajima i u podzemlju i u političkom životu u Srbiji i da oni kuju planove kako da destabilizuju Srbiju, da kompromituju predsjednika Vučića. Oni su znali da je najslabija karika na koju on reaguje brat. I zato su uvek išli na decu i na brat. Jer su računali da on emotivno reaguje, da će to izazvati kod njega bes i da na taj način najlakše mogu da se obračunaju s njim. Ko ne bi, ali evo, na stranu što tim monstruoznim lažima napadaju tamo gde ga najviše boli, gde bi svakog čoveka najviše bolila, to je na dete i na porodicu, na brata. Kažem, opet, to se voli najviše na svetu, Mariću. Ja nemam dete, ali svog mlađeg brata volim najviše na svetu. Volim ga kao svoje dete i znam kakav je osjećaj. A njemu napadaju i brata i sina. Ne mogu ni da zamislim kako se on osjeća. Verujte da ne mogu da zamislim. Ali to je afera za aferom. Ali samo da naglasim i ovo, da ne zaboravimo i ovu stvar. Ok, taj hibridni rat koji vode strane službe napadom preko tih nekih pojedinaca, što iz SNS-a, tipa Stefanović, što iz policije, taj odmetnuti deo tih 10% enormno bogatih koji stalno fabrikuju neke afere. Nemamo samo to. Nemojte da zaboravimo ovu jako bitnu stvar. Dokle god je Zvicer na slobodi, predsednikov život je ugrožen. Znate kako, Mariću, organizovani kriminal funkcioniše kao fliper. Kuglica nikad ne dođe u dodir sa igračem. Taj Zvicer sedi negde tamo u nekoj Južnoj Americi, recimo, i samo udara kuglice. Jer mislim, da je drugačije, pa lakše bi bili pohapšeni ti veliki igrači. Ali pošto oni samo udaraju kuglice i nikad ne dođu u dodir sa tim kuglicama, zato je težak taj operativni rad dobaciti do hapšenja tih lica, do uopšte lociranja njihova. I na tome se radi uveliko već za Zvicera, ali za to vreme dok on ne bude uhapšen i svi njegovi ti saradnici, te njegove kuglice koje on udara malo u Južnoj, malo u Srbiji, malo u Crnoj Gori, malo u Holandiji i tako dalje, predsjednikov život je ugrožen. Jer zašto? Njegove kuglice u Srbiji, ovaj Belivukov klan, ovi sadisti koji su pomislili da, to jest baš ovaj Belivuk koji je svoje sadističke tendencije gledao da zadovolji kroz taj škaljarsko-kavački rat. To je u nekom trenutku bio najsuroviji klan u Evropi, a ako ne i u svetu. I onda dođe Aleksandar Vučić, pomnoži ih sa nulom, kako ja to kažem, i naravno da dovede svoj život u opasnost. Mislite da je taj Zvicer srećan što se to desilo? Pa naravno da nije. Naravno da će da traži osvetu. Nemojte samo to da zaboravimo, molim vas. E sad, kad neko kaže, tu sad imamo i taj strani moment, kad neko kaže, na primjer, na Drangheta, niko ne gleda u Holandiju, na primjer, svi gledaju u Italiju. Zašto? Kad neko kaže kavački klan, niko ne gleda u Srbiju, svi gledaju u Crnu Goru. Delovanje i sprečavanje širenja delovanja takvih grupacija treba da se zaustavi u zemlji gde je njihov izvor moći, odakle su one potekli. Međutim, to nije zaustavljeno u vreme kada je počeo taj škaljarsko-kavački rat 2013-14. godine zbog one droge u Valenciji, kada su se podelili, pošto je tada jedna i druga strana bila povezana sa crnogorskom vladajućom strukturom i sa njihovom agencijom za nacionalnu bezbednost. I jedna i druga strana. I nisu joj zaustavili njihovo delovanje. To je krenulo onda da se širi prvo na region, jer je jedna i druga strana u tom ratu tražila svoje saveznike na ulicama regiona. I evo znam, živo se sećam, jer to je bilo, da kažem, u vreme dok sam ja bila u MUP-u. Živo se sećam. Tad je Beogradska ulica morala da se deli. Znate, ljudi su znali da to nije njihov rat.
i govorili kako to nije bio njihov rat. I nisu želeli da budu deo tog rata. Ali su bili prisiljeni. Znate kako? Ja, na primjer, sam s ove strane, ti si Mariću s ove druge strane. To jest, ti si neko ko je na Beogradskoj ulici koga ja hoću da vrbujem kao saveznika. Ja tebi kažem, ili si sa mnom, ako nisi sa mnom, onda si sigurno s ovom drugom stranom. Automatski postaješ meta meni. I onda su ljudi iz straha na silu morali da se dele ili levo ili desno. U nekom trenutku cijela Beogradska ulica bila podeljena levo i desno. A to uopšte, ponavljam, nije bio njihov rat. E, a na stranu ovi ovakvi pojedinci, kao Belivuk, koji su od nosača bureka gledali da ugrabe tu takvu priliku da zadovolje svoje sadističke tendencije, ne bili u svojoj glavi izrasli u nekog Jessea Jamesa. Ali, Dijana, bila si u policiji. U jednom času napravljena je lista kriminalaca iz Crne Gore kojima je zabranjen ulazak u Beograd. Bilo je previše ubistava u obračunu Škaljarskog i Kavačkog klana u Beogradu i računalo se da će na taj način da se zaustave ta ubistva u Beogradu. Crna Gora je odmah reagovala na to i ako su zabranjeno kriminalcima da ulaze u Srbiju, oni će zabraniti pesnicima, akademicima, novinarima, književnicima kao kontrameru. I tad su počela ubistva u Beču, u Nemačkoj, na Krfu, u Atini. Izgledalo je da se ta ubistva sela iz Beograda dok oni nisu uspostavili ambasadu u Beogradu, u beogradskom podzemlju i onda je lana smrti se ponovo preneo u Beograd. I sad se prekinuo. Sa ovim hapšenjem. Tako je. Kad je predsednik Vučić pokrenuo celu tu inicijativu da se razbije taj lanac ovde, oni su ovde postali potpuno desetkovani. I kažem opet, time je direktno predsednik, mislim, to je, ja ne znam šta je pojam hrabrosti ako to nije, ali on je tu preuzeo svu odgovornost na sebe. Znate, kažem opet, Zvicer je surovi psihopata. Belivuk je surovi psihopata. Predsednik je tu u prvom redu. I si sumnjava da iza tih mafijaških klanova stoje tajne službe, domaće, inostrane, da ko zna šta se sve krije iza toga? Kao što sam rekla, mislim, organizovani kriminal, pogotovo evo, na primjer, ova Kavačka grupa, pa i ta Škaljarska, oni nisu mogli da funkcionišu bez podrške AMB-a u Crnoj Gori. Što, mislim, danas i znamo, vidimo svi hapšenja tih pripadnika. U vreme ulaska Crne Gore u NATO umešali i Amerikanci, i Rusi, i ko zna ko se u tom času umešao u taj klan, jer su hteli te mafijaške klanove da iskoriste u destabilizaciju i Crne Gore i Srbije. Ko se umešao, to je pitanje, jel? Da. Pa nemam precizne informacije sad koja je tačno služba, ali ja verujem da svaka služba ima svog eksponenta. Evo sad, iz novina čitamo, lov na Šariće počeo je kad su oni likvidirali jednog ubačenog agenta D u njihovu strukturu. Odlično što si pomenuo Šarića. Ubačeni su i DEA, i Rusi, i ko zna ko sve to ne kontroliše. A domaćim službama da ne govori. A glede sad i obrnu tu matricu. Glede sad ovo. Baš mi je drago što su ovi Danilo Stojanović i Milutin Radovanović, Šarića i policajci sad konačno kod nas u pritvorskoj jedinici. Zato što mislim da će oni konačno da daju konkretne dokaze o Stefanovićevom kriminalu, jer je Stefanović sarađivao sa Šarićem, što direktno preko Skaja, kao Edo na Skaju, što preko njih dvojice. Znam da su čak i državljanstvo Šarićevoj ženi završili. Dakle, a on je njih dvojicu postavio kao starešine u kriminalističkoj policiji, kao najviše starešine u kriminalističkoj policiji, nekoliko dana po mom odlasku iz MUP-a. Znači ja odlazim iz MUP-a, on za par dana stavlja njih dvojicu kao starešine, kao najveće šefove u kriminalističkoj policiji. Da si ti njih poznavala? Poznavala. Nisam imala nikakvu saradnju sa njima. Iskreno, najružnije moguće mišljenje sam imala o njima. Ali sam videla da ih on ceni, da ih dovodi na sastanke. Imali su nasamo sastanke. Nikad nisam prisustvovala tim sastancima. I to mi je bilo čudno, znate, zašto mene isključuje sa tih takvih sastanaka koje on imao sa njima. Svaki put, ni na jednu njihovu sastanku ja nisam prisustvovala. Evo, sad mi je jasno zašto. I zato kažem, drago mi je što su ta dva Šarićeva policajaca konačno u pritvorskoj jedinici obojica kod nas,
što će konačno progovoriti to što treba da progovore, a to je da su za račun Stefanovića, mislim i za svoj lični interes naravno, ali i za račun Stefanovića sarađivali sa Šarićem. I šta su sve konačno da čujemo, šta su sve to radili sa Šarićem. Mi imamo nekih naznaka, ali evo, čekamo i te dokaze. Znate kako kažu, Mariću, ima jedna izreka, ako hodaš sredinom puta, pregazite auto. I mnogi su mislili za mene, da će mene pregaziti auto. Metaforički, sve ovo govori metaforički. To je jedna baš stara, ali jako dobra izreka. Ali nije me pregazio taj auto. Zašto? Možda se najviše uplašila, Dijana? Možda nisam bila ja ta, dozvoli mi. Možda nisam bila ja ta, kako su mediji pisali, koja je hodala sredinom puta između policije i kriminala. Možda je to upravo bio neko drugi. I ja mislim da se sad tek otkriva... Ali sve je prebačeno na tebe, da si od deteta fascinirana mafijom. A šta misliš sa kojim ciljem i ko je to uradio sa kojim ciljem? Nije li to malo čudno da se napravi takav narativ da je jedna osoba za sve kriva? Nije li to upravo čudno? Evo, ministar Stefanović govorio da on nema pojma o tome da je to sve radila Dijana Hrkalović i čak kad su dolazili da ga informišu nekim problematičnim situacijama, kaže, pitajte Dijanu. Čak jedan policajac je dao izjavu da, eto, ne treba ući u tu kuću u Ritopeku gde je bila klanica, gde su ubijali na najzverskiji način, nego, kaže, ja onako odlazim iz policije. Da je umoran i neka to sačeka novog ministra. Zamislite da to Stefanović kaže. To ili je Miločić rekao, ja znam da nijedno slovo nije slagao jer znam kako Stefanović formuliše rečenice. To je apsolutno tačno. I to je nešto neverovatno. A nastavila su se ubistva, odsecanje glave, mašine za omamljanje ljudskog mesa su nastavile da... Ja koliko sam razumela da je Stefanović tad reagovao, kao što nije, da bi neki životi bili sačuvani. Nažalost. Kako sam razumela iz svega što sam videla u medijima. Dakle, neka ubistva su se desila u toj kući i nakon tog dana kad je Miločić došao da mu se žali da upadne u tu kuću, kad je on rekao ne mogu, umoran sam, nek to sačeka drugog ministra. Znači, od tog dana pa dalje su se desila još neka ubistva, koliko sam ja shvatila po, vi ćete to znati bolje, po optužnici protiv Belivuka. Znači, on je mogao da sačuva nečije živote time da je reagovao na taj dan. Zamislite to. Ministar Stefanović je govorio da, eto, on nije rukovodio policijom, da si to radila ti, da si unela previše strasti u to i da si se ti povezivala sa raznim mafijašima, da si od deteta gledala filmove Kumi, da si volala da uživaš u tom radu, a njega to, eto, nije interesovalo. Ne, njega je zanimalo samo enormno bogaćenje, to je svima jasno sada. A mene je stvarno zanimao taj policijski posao. Mislim, ja sam pre toga radila u bezbednostno-informativnoj agenciji. Ti si mislila da možeš da sačuvaš državu od mafije, da je mafija zarazna za državu, da može da korupcija, kriminal, da unište sve državne institucije i da zemlja od toga ne može se oporaviti. Apsolutno. Mislim, to je bio moj cilj, moja želja, još kad sam bila mlađa, da počnem da radim u bezbednostno-informativnoj agenciji ili MUP-u, kao bezbednjak, kao inspektor, to sam već pričala, žela sam da budem inspektor na terenu, da se borim protiv toga. Prosto, život me odveo malo u drugačijem smeru. Ko je izmislio tvoje ime, da si boginja mafije, da si, evo, Nika Rina, da si eto žela... Sećaš se priča, Mariću, da sam, kad sam odlazila iz MUP-a, dok sam još bila to bezbednostno ugrožena zbog toga kako su mi pakovali te spletke od Stefanovića pa nadalje, ka tim kriminalnim klanovima, pa su zato hteli moju glavu. Dakle, kad sam se odrekla obezbeđenja, ja nisam htela da imam obezbeđenje, pogotovo ne obezbeđenje koje mi Stefanović određuje. To je za mene tek bio poseban moment. Ti si se bojala da te obezbeđenje ne likvidira. To se često dešava. Ne, bojala sam se curenja informacija. Što ka Stefanović... Ili da ti nešto nameste, neku priču. Sve skupo.
i zato sam se pisano na svoju odgovornost odrekla tog obezbeđenja i 3 godine sam već sama, ali tad u to prvo vreme dok sam htela još da se sklonim od očiju javnosti, bila sam teško bolesna, izgubila sam 15 kilograma, bila sam vezana za krevet, bila sam po bolnicama non stop, nisam želao da se to pročuje, nisam želao da se pročuje gde sam, šta radim i tako dalje, zato sam promenila ime u Nikarina. Ne bi li neko vreme samo sebe sklonila iz javnosti. Jer kad moje ime i prezime Dijana Hrkalović je jako, da kažem, specifično. Prosto mislim da je možda i jedino u Srbiji. A Nika Arina je bila virtuelni lik na društvenim mrežama. Ja sam to po aluziji na Itarinu. Na glumicu Itarinu koja je uzela sebi alias Tamara Đorđević, koja je uzela alias Itarina. Ja imam taj kreativni um, da tako kažem. Ja tu kreativnu stranu ispoljavam još od svoje 15. godine pisanjem romana. I prosto mi je ovo bilo simpatično, to rimovanje Itarina, Nikarina. I zbog toga sam uzela to ime. Itarina iz ukrštenih reči. Gumica, tri slova. Nekoliko meseci, svega nekoliko meseci sam ja držala to ime prezime. Posle, kad je sve to prošlo, kad sam shvatila da nisam bezbednostno ugrožena, da nema potrebe više da se... A jesi se slobno kretala po gradu? Jesi zazirala za sobom? Pa u to neko prvo vreme, mada kažem opet, nisam se ja toliko ni kretala, ja sam bila vezana za krevet, Mariću. Ja sam godinu i po dana, evo sad ću najiskrenije, možda najogoljenije do sada pričam o tome, ta moja borba bukvalno za život je trajala, znači godinu i po dana, gde sećam se u avgustu 2020. godine. Mi kažu, pre nego što je Zoran Krivokapić, čuveni hirurg, preuzeo poslednje dve operacije i spasao mi život, tako da nemam više ni jednu posledicu na današnji dan. Dakle, pre nego što je on to preuzeo, došlo je dotle, dobila sam sepsu, rekli su mi da postoji mogućnost da operacija koju treba da mi urade, a to je takozvana flap metoda, da mi iseku deo debelog creva, da prvo što je životno rizična, to je pod jedan, a rekli su mi tad, sećam se, da je velika verovatnoća da može da se desi da ostanem sa kesom na stomaku do kraja života za feces. Izvinite što tako kažem. Zamislite moju patnju. Da ćeš tako završiti. Da, moj bol i moju patnju ja vama ne mogu da opišem. Međutim, hvala Bogu, u oktobru 2020. godine gospodin Zoran Krivokapić je to rešio, tako da nemam više nikakve posledice. I kažem opet, ja tih godinu i po dana, nakon što sam otišao iz MUP-a, razumete sa kakvom vrstom problema sam se ja borila. Dakle, bila maltene vezana za krevet, jako malo sam se kretala, ok, u tom nekom prvom periodu, čim sam napustila MUP, bila je možda ta neka bezbednostna ugroženost i dalje aktivna. Ne mogu da kažem da sam se osvrtala, ali... I su stizale do tebe neke informacije da te juri mafija, da će te likvidirati? Sve te informacije su zavedene u MUP-u kao operativne informacije. To su one operativne informacije o kojima sam pričala na početku naše emisije danas. Dakle, one su mogle biti tačne, ne moraju biti tačne. Dakle, to je policija... Možda ti si mislio i da te neko možda plaši, Stefanović, da... To su sve bile njihove manipulacije. Stefanović je i još par ljudi. Oni su tim ljudima govorili kako sam ja nešto uradila protiv njih i tako pravili od mene nekoga koga ta grupa ljudi treba da skloni. I oni su tebe obeležili kao boginju mafije, da bi oni mogli slobodno da se druže s mafijom i da s mafijom zarađuju pare. Upravo je to suština. Kažem opet, znači oni su plaćeni od strane njih. Mene nisu mogli da plati. To je u stvari cijela demistifikacija ove bajke. Cijela ova bajka je upravo napravljena zbog toga, zato što njih su mogli da plate, mene nisu mogli da plate. To je cijela razlika. Znači njima srebro, tebi olovo. Mariću, nemam... Pa, otprilike su tako podelili. Kako ti to složiš. Svaka ti čast. Ali baš tako. Izgleda baš tako, da. Kad si ti bila u Izraelu? Kad sam bila u Izraelu? Više puta. Mislim da sam ti to pričao. Evo, ti si pokazao sliku sa premijerom Netanjahom, a Stefanović je rekao da si ti tamo otišla i da je došao kod tebe neki vođa mafije i da je on tebe vratio iz kandži mafije. Mariću, još jedna u nizu bajki. To su sve bajke. Pokazao sam ti sliku iz Izraela sa Netanjahom i sa Erdanom. Ja sam sa njima, najviše sa Erdanom, njihovim ministrom policije, sam se sastajala tamo. A inače, par puta sam i otišla privatno, jer su mi Tel Aviv i Jerusalim jako lepi gradovi. Mislim, pogotovo u Jerusalim 2 puta sam išla onim putem. A je to bilo vreme kad si radila u policiji?
Da, da, u vreme dok sam radio u policiji. A nisi odlazila posle kao bolesna ili... Mislim da sam imala još jedan odlazak na dva dana, nešto kratko, u poslednje tri godine, ali nemoj me držati za ali reč. Ali bilo je javno da si otišao neku uglavnom... specijalnu obuku, da ne, ne. Tebe neke strane službe obave tamo obučavaju kao Stefanović, Matu, Hari. Ne budiš na 48 sati Stefanović, ali to je isto njegova verzija priče. Da se ti spremaš ovde u Srbiju kao Mata Hari da se vratiš, ko zna šta da napraviš. To izgleda u skladu sa tvojim filmsko javnim... Filmski scenarij, Mariću, rekao sam, ljudi uvek pribegavaju filmskom scenariju, sindromu crnih džipova kada hoće, znači straha kada hoće da prikriju svoje nedela. I to je zakonitost. To je kao kad voda teče nizvodno. To je u gravitacijskoj sili prirode. Dok si ti imala kontakte sa Nebojšom Stefanovićem? Do 2020. godine. Do druge polovine 2020. godine. Zašto ste prekinuli kontakt? Imali smo više sukoba, neslaganja. Tad sam ja počela da imam sumnje tokom 2020. godine i oko Jovanjice, i oko prisluškivanja, i oko Belivuka. To su bile sumnje. Meni se on tu pravdao kako je on žrtva, kako su to netačne stvari, kako su to neistine, kako su to lažne optužbe. Već su počele priče u novinama o njemu. Kako... Nisu još počele u medijima. U medijima su počele 2021. godine. Tad smo već uveliko bili prekinuli kontakt. Ali kažem, opet te neke sumnje koje sam ja imala tad, zbog toga smo se sukobljavali, jer ja sve to što čujem, ja sam proveravala sa njim, suočavala ga sa tim. Međutim, on je to sve negirao, pravio od sebe žrtvu. Rekao sam vam već da je manipulisao sa mnom na takav način. Kažem, opet, mislim, mi se poznajemo 15 godina. I bila sam vezana za njega, imala sam i zaštitnički stav prema njemu. I on kad dođe kod mene i kaže mi, ja sam žrtva, to nije tačno. Ja sam, nažalost, u dosta momenta to poverovala i stvarno imala potrebu da ga zaštitim od toga, dok nisam posle toga shvatila da jednostavno to nije istina. I ne samo to, shvatila sam šta je sve radio i shvatila sam šta je sve radio meni iza leđa i na kraju dana da je radio meni o glavi. To je to. Kad si shvatila da on radi o glavi predsjedniku Vučiću? Radi ti si u početku mislila da on to radi za državu, da to prisluškivanje ide sve u dogovoru sa predsjednikom Vučićem da bi se kontraobavešteno zaštitio od raznih koji su da, evo, protiv nama njega. Da, on nama ni sad ovih dana nije ponudio, opet je dao neku izjavu, nije reč rekao opet ni zašto je tražio da mu se dostavljaju transkripti predsjednikovih razgovora, ni zašto je stavljao ljude na mere koji su bili na kontaktu s predsjednikom i koji nikakvi kriminalci nisu, nego su bili na merama samo zato što su bili na kontaktu s predsjednikom. Ni zašto nije obavestio predsjednika o tome, ni zašto nije preduzeo mere kontraobaveštene zaštite, ni šta je dalje uradio sa tim transkriptima koji su mu predati. A inače, vidim sad ovi tajkunski mediji, ta Nova S, na primjer, njihovi neki sagovornici tipa Ivan Ninić, ovaj pravnik, kažu kako predsjednika Stefanović ucenjuje snimcima tih razgovora. Budalaština. Dakle, prvo, ja sam živi svedok da u tim razgovorima nije bilo ničeg spornog. To je pod A. Pod B, živi sam svedok da ti sagovornici su bili kao Mariću, vi, kao bilo ko ovde iz publike. Evo, otkriveno je dakle, da to Miša to Vacić, zna ko su da ljudi, to, tako je, to nisu nikakvi kriminalci. I Vladimir predsednika Đukanović, ne može niko da ucenjuje, nema prijatelj. Zašta da ga ucenjuje. Kad bi ti sagovornici i ta Nova S bili bar upola pošteni i iskreni kao što je predsednik, ne bi davali takve izjave. Jer ta Ivan Inić, na primjer, meni na kafi hvali predsednika, visoko mišljenje ima o njemu, jako ga ceni, a onda ode u Nova S i tamo ga napada zarad nekih jeftinih poena samopromocije. Pa recite vi meni, je li to poštenje? Naravno da nije, je li tako? A taj Stefanović, pored toga što nije pružao odgovore na ova pitanja na koje je trebalo da pruži. Imam informacije, odnosno on se sam izlanao na ovom suđenju pre nekoliko dana sa Goranom Papićem, da je on konstruisao ovu službenu belešku sa Sentom Milenkovićem, ovu službenu belešku sa kojom sad maše Zdenko Tomanović kršeći zakon o tajnosti podataka, gde navode u ofanzivi, jer kažem opet, ljudi kad su priterani uza zid, oni prelaze u ofanzivu, izmišljaju priče, prave manevar, prave diverziju, naprave dimnu zavesu, da bi usmerili našu pažnju
na nešto drugo, a ne na ono što je zaista fokus, a to su odgovori na pitanja za njihova krivična dela. Ni Senta Milenković, ni Stefanović ne odgovaraju na pitanja o sopstvenim krivičnim delima, nego o tom službenom beleškom. Ponašaju se kao tužioci, kao da oni optužuju druge. Tako je, i to u istim danima. Senta Milenković predaje tu službenu belešku koju je konstruisao sa Stefanovićem u istom danu kad je trebalo da odgovara za svoja krivična dela. Gde on u toj službenoj belešci napada neku drugu. Pa zamislite to, ako si imao druže nešto da prijaviš, bilo šta, a to je tek budalaština šta je tu napisao, dakle, ako si imao bilo šta prijaviš, to nisi uradio odmah, nego baš u istom danu kad ti treba da daješ odgovore za sopstvena krivična dela koja vršiš ili koja si vršio. Mislim, da vrši i dalje. Evo, na primjer, znam, pouzdano znam, da četvrtaci poslednja tri meseca, što je ogroman, mnogo veliki period, nisu imali ni jednu zaplenu, Mariću. Ni jednu zaplenu poslednja tri meseca. Znači, dileri droge nam se opušteno šetaju po Beogradu poslednja tri meseca. Evo, nek me neko demantuje. Poslednja tri meseca ni jednu zaplenu. Pa zauzeti su moraju da štite Centu Milenkovića od suda, od države. Da to kažem, manevar. Da nam skrene pažnju, da nam usmeri pažnju na nešto drugo, na tu neku službenu belešku gde on mogao da napiše da je Isus Hrist, pa nije. I da zavede sam sa sobom i da preda tužilaštvu u istom danu kad treba odgovara na svoja krivična dela. Tako kaže njegov advokat da su mu nudili novac za Jovanjicu. Evo ja pitam... Dva pripadnika Srpske napredne stranke su mu nudili i onda citira Eskobara, znači ili ovo ili srebro. Ali evo ja pitam, zašto bi njemu bio nuđen novac? Ta isti Senta Milenković je 10. januara 2020. godine dao izjavu da porodica Vučić nikakve veze s predmetom Jovanjica nema. Zašto bi neko njemu nudio novac za to? Da neće možda da kažu da mu je za tu izjavu nuđen novac. Pošto ja znam, a tad su govorili da je tu izjavu dao pod pritiskom ovi iz opozicije što ga brane. Ne, ja lično sam svedok da nikakav pritisak tu nije bio, znači da je on to rekao iskreno nakako jeste. I ne samo to, on je meni lično ovako privatno, neformalno, onda kad mi je pokazivao one poruke od Recuna, rekao da porodica Vučić nema nikakve veze s Jovanjicom. Zašto onda njemu bilo ko da nudi bilo kakav novac za bilo šta? I on to predaje, izvini, molim te, samo da završim. I on to predaje, dakle, u istom danu on to napiše na papir, u istom danu kad treba da odgovara za svoja krivična dela. Kažem opet, nisi se setio, druže, da pišeš službene beleške o svojim kontaktima u restoranima s kriminalcima. A setio si se da pišeš službene beleške o nekim izmišljenim ponudama. Pa ne razumem. Ja sam vam rekao, taj bumerang koji je Jelena Zorić bacila, vraća se njoj. Razumete? Ali ona je rekla da je ona od početka znala da porodica predsjednika Vučića, Andrej, Vučić nemaju nikakve veze sa Jovanjicom. Svi su znali, nije samo ona znala, svi su znali. A da je neko iz MUP-a i vrha Srpske napredne stranke, Miroslavu Aleksiću, ona je tu ponizila Miroslava Aleksića baš. Partije Vuka Jeremića dodavao upravo takve informacije i usmeravao ga da to izlazi u javnost i da priča. Vidite, mnogo je tu kandidata koji su ti montažeri Jovanjice, za koje sam rekao, po silogizmu premisa C, ne treba im se verovati. Stefanović, Senta Milenković, Drecun, birajte. Svako od njih je mogao to da plasira. Neko od njih jeste. Svi zajedno su de facto montirali tu aferu Jovanjica. Svi zajedno. I dao sam dokaze i za jednog, i za drugog, i za trećeg. I šta sad treba da im verujemo za naredne laži? Pa kako? Ko više može da im veruje? Kako? Ali nije to... Jedina afera je. Praktično mi smo išli iz afere u aferu. I ako prođe, prođe. Ako ne prođe, idemo u novu aferu. Pa taj odmetnuti deo MUP-a samo služi za fabrikovanje afera. To sam ti rekao nekoliko puta. Je moguće da su pripadnici MUP-a snimili u nekom kafiću sina predsjednika Vučića Danila i da su opozicionim medijima poslali te slike? Ja sam rekao prošli put, zašto od kako više Stefanović nije ministar, nemamo takve spinove. Da je Danilo Vučić bio s nekom mafijom. On dečko gleda utakmicu u kafiću. Gleda utakmicu u kafiću, šta je problem? Gde je problem i zašto više nemamo takva dojavljivanja medijima od kako Stefanović više nije ministar? Nego sad izmišljaju neke druge laži.
Jer nemaju više takve informacije iz MUP-a, razumete? To je bilo u vreme dok je Stefanović bio ministar. A kažem opet na stranu, što su napakovali ti isti onu aferu pre 6 godina da je navodno hteo da pretuče golmana Stojkovića. I do dana današnjeg se nisu izvinili. Odmah je išla nova afera. Non stop. Jedna za drugom. Sećamo se, on radi u jednoj vinariji, upali su policajci kao za visokotehnološki kriminal. Da li ti kupci u toj vinariji su povezani preko interneta? Ko je to? Šta je? Ljudi nisu mogli da veruju o čemu se radi. A to direktan prenos je bio na neki televiziji. Marić, predsednik samo prima udarce za brata, za sina, non stop. On ne stigne da razjasni i uopšte javnost ne stigne da čuje. I najčešće mora sam da odgovara, pošto niko ne odgovara iz MUP-a, iz tužilaštva. Kad se sazna istina, već je u procesu nova laž. Ili je već, dok istina nije razotkrivena ni za prethodnu, već je napakovana nova laž. On čovjek ne može da se odbrani od udaraca. Ja sam rekao, ja duboko se osjećam sa njim, ja znam kakav je to bol. To je, u stvari, taj stepen njegovog bola ja ne mogu ni da zamislim. Jer on to ima na dva fronta. I sina i brata. Kad si ti videla o čemu se radi, dok ministar Stefanović tebi govori da vi to sve radite u odbrani predsjednika, da su to državni razlozi, a on uzima prisluškivane razgovore predsjednika, čita... On je nama non stop predstavljao tada. Mi smo svi bili njegovi podređeni. Non stop, evo, ti si sad meni šef, Mariću. I ti sad meni kažeš, dnevno mi daš jedno 100 naloga. Od tih 100 naloga, za 98 naloga mi kažeš, to je od predsjednika nalog. Ili si to uradio u dogovoru sa predsjednikom. Jer ja treba svaki dan za svih tih 100 naloga da te pitam, izvini Mariću, a jel si ovo proverio s predsjednikom? Izvini Mariću, jel si ovo proverio s predsjednikom? Izvini Mariću, jel si ovo proverio s predsjednikom? Ti si to računala da se podrazumeva. On je koordinator službe bezbednosti. Svi su verovali Tom Stefanoviću tada, pre tih nekoliko godina. Svi su verovali. I od ozgo, i levo, i desno, i od ozdo, svi smo mu verovali, znate. Prosto... niko od nas nije posumnjao da treba da posumnja uopšte. 20-30 godina su mislili da je to nemoguće da će on preći na drugu stranu, ali ti kao psiholog znaš da ti ljudi koji su na izgled lojalni u jednom času nešto proradi u njima i okrenu se protiv čoveka koji je sve dobro učinio za njih. Ti si rekao u jednom intervju kod mene, nije predsjednik Vučić prisluškivao nas. Mi smo prisluškivali predsjednika Vučića. Pa baš tako. Dakle, on je non stop predstavljao kako sve radi u dogovoru s predsjednikom Vučićem. I onda kad je tražio te transkripte, znači ne samo meni, svima nama je on predstavio da on to radi u dogovoru sa predsjednikom Vučićem, da preduzima mere zaštite, dakle, i da su ti transkripti koje mi dostavljamo, da o tome obavešten predsjednik Vučić. Niko od nas nije smeo da pomisli uopšte da o tome predsjednik Vučić nije obavešten. Međutim, onda posle saznajemo šta saznajemo. Saznajemo da on sve vreme, ali ne samo to, Mariću, ja sam pala u nesvest u poslednjim mesecima kad sam čula koliko stvari je meni bilo predočeno tada da je predsjednik Vučić upoznat ili da je on dao nalog za nešto, a da on ne zna ništa o tome. Jednostavno, to je onaj moment što se stalno vraćam na to što svi prebacuju odgovornost na njega. On je za sve kriv, on je za sve odgovoran, njega svuda ima, on sve kontroliše i tako da. Evo uzmimo primjer ovih Partizanovih, ja sam veliki grobar i evo žao mi sad što Partizan ovako trenutno... Mi zvezdaši ćemo se uzdržati od aplauza. Dobro, uglavnom, da, vi ste verovatno malo srećniji nego mi trenutno, ali uglavnom, evo, je li nam Vučić kriv što Partizan nije dao gol Bačkoj Palanci? Je li nam Vučić kriv što nije Partizan dao gol Nišu? Je li Vučić birao igrače? Je li Vučić birao upravo? Zna se kako se bira uprava. Statut, ima skupština, ima sve, ima cela procedura. Prva godina vladavine predsjednika Vučića je krunisana titulom Partizana. On, najveći zvezdaš, nije mogao da spreči Partizan da osvoji titulu prvaka. Hoću da kažem, evo sad imam informacije da
ne znam, pošto kažu, evo, on kontroliše, pošto on stoji iza svega, ja upravo kažem, čovek nema veze. Evo, kažu, kontroliše, ne znam, ovu tribinu, onu tribinu, pa evo, ti Partizanovi navijači, imam informaciju da će sad ova uprava, protiv koja skandiraju ovi Partizanovi navijači na jugu, dakle, u nekom trenutku da potegne neka negativna skandiranja prema predsjedniku, ne bili tako od strane tribine na istoku, ne bili tako diskreditovala ovu grupaciju na jugu koja skandira protiv lošeg rukovodstva. I opet ubaciše Vučića nekrivu ni dužu u celu priču. A da Vučić kaže nešto protiv uprave Partizana, to bi svi rekli napad na Partizan. Da on to kao zvezdaš uradi. Ali ne, ali stvarno nije u redu, Mariću. Nije u redu da se ljudi toliko pozivaju na njega i da sve što oni rade, njemu iza leđa, njega ne obaveštavaju, da sve govore, i to čak ne smiju ni da izgovore, nego prave tu kao lažnu paranoju. Znate, ono, Mariću, kažem, opet stalno se vraćam na to, jer je to sve prisutno. Znate, ono, ne, to, znaš, onaj gore je to. Kad pokažu to, onaj gore. Ili ovaj što je govorio, kaže, nisam ja mafija, to je, Dijana je mafija. Mariću. Tako da, ne znam šta da vam kažem. Mislim, stvarno je, ne znam, ovaj čovjek, kažem opet, prekorektan, ali to šta ti svi ljudi rade, kako prebacuju to... Dijana, mi smo već počeli ovaj razgovor, ti si u javnosti diskreditovana. Prvo, kad se pojavio na internetu onaj snimak gde si ti plava, mlada, devojčica, studentkinja sa navijačima Partizana, nešto kličete tamo, tad si bila nepoznata. Ko je to snimio? O čemu se radi? Pa to je, mislim, možda bilo na nekom gostovanju, čini mi se. 2007. ili 2008. godine ja sam tad išla aktivno na južnu tribinu. Mislim da je neko gostovanje bilo u pitanju. To je neka moja tada ekipa koja je sa mnom išla na utakmice. Prosto navijači Partizana, ali kako ne oni, da kažem, ekstremni. Kako si ti postala grobar? Kako sam postala? Pa inače, cijela moja... I se to rodi ili se čovjek razboli tokom života? Vidi sad ovaj moment, a onda ću se ove teme taman da se vratim na Hrvate, pošto ti znaš da sam ja iz Like i da su... cijela moja familija, pogotovo Ličani, jel? Svi su zvezdaši. Jedino sam ja u porodici grobar. I moram ti priznati... Više je bio navijača Zvezde u Kninu nego u Beogradu. Moram ti priznati, od mog rođenog oca pa dalje, svi mi to zameraju. Svi, ali prosto, eto. Za koga navija tvoj otac? Zvezdu. Brat? Brat je stao ipak na kraju na moju stranu. Njega si prevaspitala za Partizan. Recimo da je to delo mog uticaja, da, ali svi ostali... mimo mog mlađeg brata i mene, dakle, sva ostala familija, svi su zvezdaši. Ali svi do jednog, Mariću, svi do jednog i svi su... Čekaj, ti si bila izrod u porodici jednog. Pa, očigledno, jesam. Ne znam, neka crna ovca, ne znam šta je u pitanju. Kako su oni gledali na to, ti si studentkinja, dobar đak, da ideš s tim navijačima na utakmice, umjesto da ideš na neke književne tribine? Ja mislim da ja to njima nisam ni pričala čak. Da. Nisu ni znali da ideš na stadione, da? U to vrijeme, 2007. 2008. godine, kad sam bila student, da, mislim da nisu ni znali. Mislim da im nisam govorio. Tako je, kako je. A je tebe, osim Partizana, interesovala politika u to vrijeme? Pa, znaš kako, Mariću, ja sam, to malo ljudi zna, ja inače nisam klinički psiholog, ja sam psiholog koji je doktorirao na smeru za marketing na psihologiji, a u okviru toga na smeru za politički marketing. Znači, i moj doktorski rad se odnosi na oblast negativnih političkih reklama u sklopu političkog marketinga. Politička psihologija, manipulacija. To je socijalna psihologija, psihologija mase. Ja sam za to, u stvari, najuže specijalizovana, ne za kliničku psihologiju. A ti si radi doktorata išla na stadione, klicala protiv Zvezde. Pa evo, možemo i tako da postavimo, da. Nego, hteo sam da se vratim na jednu malo ozbiljniju temu koja je aktualna ovih dana, vezano za cijelu ovu situaciju oko Jasenovca. Ti si iz tih krajeva, opterećna si. Da li si videla... Mnogo mi je teško da pričam o tome. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, ranije Jugoslavenska akademija, je postavila nekoliko uslova Srbiji
ako misli da ide u evropske integracije. Pod jedan, da se Srbija odrekne mita o Jasenovcu i da zaboravi Jasenovac. Pod dva, da zaboravi Oluju. I evo, vidimo da je jedan hrvatski istoričar pre neki dan rekao da su Srbi izmislili da su ih Hrvati klali, da su zapravo Srbi nad Hrvatima počinili genocid. Pojavili su u Hrvatskoj knjige revizionističke istorije da su u Jasenovcu zapravo Srbi ubijali Hrvate. I ti to vidiš iz tih krajeva si gde je dobar deo porodica stradao. Gde se to prenosi s kolena na koleno i za sve vas to je gotovo Svetogradče. Mariću, oca mog oca, mog dedu, Petra Hrkalovića, su Hrvati ubili u Oluji na kućnom pragu. Živog su ga spalili sa kućom, jer nije hteo sa nama ostalima da izbegne od Ante. Sa ostatkom moje porodice. On je jedini odbio da izbegne, ostao je tamo, Hrvati su ga živog spalili sa kućom u Oluji. Oca mog oca. To je naša porodična priča i naša porodična tragedija. Oca predsjednikovog oca su ubili u Jasenovcu, kao i još 4-5 pripadnika njegove porodice. Predsjednik je hteo da ode tamo, da oda počast žrtvama, ne samo svoje porodice, nego svim stradalim tamo, 700.000 žrtava koje su svire pomučene i klane srpskog, jevrejskog, romskog porekla, pretežno žena i deca. Hteo je da im oda počast, da im zapali sveću. Šta se onda dešava? On je to smireno i dostojanstveno objasnio i argumentovano da on 3 puta pokušao da ide u Jasenovac i to nakon Oluje, prošle godine prvi zahtev podnet, dakle nakon Oluje, a Hrvati su prvo krenuli sa argumentima, navodnim argumentima, da je hteo da pravi haos pred Oluju, a on čovjek, dakle, podneo prvi zahtev nakon Oluje. Ali od premijera Plenkovića dobijao uveravanja da se to odloži. Ja ću ovdje istaknuti samo one najmonstroznije napade. Oni su u jednom danu organizovali 300 tekstova protiv njega na tu temu. Znači, od tog haosa pred Oluju, što nije tačno, čovjek im je argumentovano pokazao da je nakon Oluje podnet prvi zahtev za odlazak u Jasenovac, pa do toga što su pisali, sad ovo da jedva čekaju da dođe tamo da ga uhapse, pa do toga da je on opsednut Hrvatima, to Hrvati koji pišu o njemu, koji su opsednuti njim. Što su izmislili da je on bio u nekom logoru u Glini, da je maltretirao zatvorenike, posle je dokazano da se to nije desilo. Oni se projektuju, ovo je klasičan mehanizam odbrane, projekcija u pitanju, kada oni napišu Vučić je opsednut Hrvatima. Ne, nego ste vi Hrvati opsednuti Vučićem. To je jasno kao dan. Ali onda sledeća izjava, ne, nije mogao da dođe da zapali sveću žrtvom u Jasenovcu zato što Srbija nije na nivou Hrvatske. Na stranu što to nije tačno. I što je pod njegovim vođstvom Srbija bolja od Hrvatske i uopšte najbolja, najuspešnija u regionu na desetine parametara. Nego zamislite vi to, sad vi hoćete da upalite sveću u crkvi, na primjer, dođete do vrata crkve, da upalite sveću nekom svom dragom preminulom, i na vratima crkve vam kažu, ne, izvinite, vi niste na našem nivou ovde, ne možete da zapalite sveću. Zamislite tu besramnost. A onda naši domaći, pazite sad, ovo su Hrvati koji su i kroz istoriju uvijek bili kao janjičari, veći Turci od samih Turaka. Ili ono što ja nekako mislim, opet kao psiholog, možda ja sam upravo, možda nisam, čini mi se tako da kroz istoriju nekako kao nacije uvijek pokazuju tu neku vrstu Napoleonovog kompleksa, da svoj nedostatak u visini, metaforički, dakle, nadomešćuju tom svirepošću i brutalnošću. Znate, a posebno me boli ovi naši pojedinci, doduše i pojedini mediji, ovi tajkunski, koji brane Hrvate, koji otvoreno staju protiv Srba, ili ti mediji koji izveštavaju o Jadranskom moru kao Hrvatskom moru, koji izveštavaju o stomaku na leđima pre neki dan i koji, mislim, koji 3 godine izveštavaju o laži, o monstruoznoj laži da Andrej ima veze s Jovanjicom. Oni koji podržavaju Hrvate svih ovih dana u napadu na Srbe. Ali predsjednik je još jednom pokazao zašto svaki pravi Srbin i svaka prava Srpkinja uz njega. Živeće srpski narod, kako on kaže, i nikad neće zaboraviti.
A on često citira onog osuđenika koji u Jasenovcu kaže svom dželatu samo ti dijete radi svoj posao. I predsjednik Vučić govori nek oni rade svoj posao, mi ćemo svoj. Baš tako. Kad je tvoja porodica došla u Srbiju? 95. I ti pamtiš nešto to? Ništa, pa ja imao sam malo godina tada. Ja tog dedu, oca mog oca, ne sećam se lika uopšte. Ti si imala 8 godina tada? Tako, 87. sam godište, dakle 8 godina, da. A je pamtiš bilo šta iz Oluje? Pa imam neka sećanja te kuće, životinja koje smo gajili tamo, te domaće stoke i jednog događaja moj brat od strica je nažalost kad je pretrčavao ulicu tada za loptom, trčeći za loptom kao mali, pregazio ga kamion i ostao bez noge. Tako da i tog događaja se sećam, ali malo toga pamtim, iskreno. Jako malo toga. I si bio u Hrvatskoj posle toga? Nakon toga ne. Ne. Nisam išla, niti ću ići na njihovo... Je nešto ostalo vaše porodice u Hrvatskoj? Ništa, kažu da tamo... Zapaljeno, sravnjeno? Sve je sravnjeno sa zemljom. Kažu da je poljana, da nema ničega. Zarasku u travu sad. Da, da. Nema traga nikako. Šta su ti roditelji govorili o tome kad si odrasla, kad si počela da se interesuješ za... Pa nisu mi puno govorili, više sam ja gledala patnju svog oca. Zato kažem opet mogu da osetim kako se predsjednik osjeća. Vi ste došli u Požarevac i tvoj otac se tu i snašao. Prvo u Beograd, pa onda smo se preselili iz Beograda u Požarevac. Moj otac i majka su završili poljoprivredni fakultet u Beogradu, neko vreme smo bili ovde. To je bio vrtić. I onda sam, kad sam imala 7 godina, recimo 8, 9, upisala u školu osnovnu u Požarevcu. I tamo sam završila i srednju školu, posle se opet vratila u Beograd na studije. Moj otac je došao ranije, pre 95. došao ranije na studije, a ostatak njegove porodice je izbegao 95. A gde si ti bila, 95. u Beogradu ili si... Ja sam rođena u Beogradu i jedan deo života pre tog dela odlaska u Požarevac, to je znači od negde početka osnovne škole, možda malo kasnije, dakle, jedan deo života sam provela u Beogradu i jedan deo života u Lici. Kad si za politiku počela da se zanimaš? 2008. godine sam ušla u Srpsku naprednu stranku, a kažem opet, pošto sam bila na smeru politički marketing, na tome doktorirala i bavila se naučno-istraživačkim radovima iz te oblasti. A ljudi se tebe sećaju, i Đuka i mnogi drugi kao aktivistkinje, da si bila u gradu, u vreme izbora, da si bila najaktivnija. Mnogi te znaju iz toga. Pa dobro, da, bila sam aktivista Srpske napredne stranke od osnivanja. U svim kampanjama si učestvovala u tom periodu? Da, u svim kampanjama. Pričali smo, mislim, više puta na tu temu. Ja dosta, taj period, dosta ljudi me se seća sa tih nekih tribina, seća se kako sam, ne znam, lepila plakate, tih nekih, da kažem, stranačkih aktivnosti. To su bila baš lepo vremena, tamo neka 2008. 2009. godina, 2010. pa nadalje. Kako si ti doživjela kad je počela sveopšta kriminalizacija tebe? Ranije su govorili o najbolji đak, student, čak i u policiji se isticala, a onda samo mafija, samo užasi koji su vezivali za tvoje ime. O tome sam već pričala više puta, mnogo sam propatila. Šta te je najgore uvredilo? Tebe su dovodili u vezu sa ubistvima, da si naručivao ubistvo, da si bila ohola. To je druga po redu stvar koja me najviše pogodila. Prva stvar koja me najviše pogodila je to da sam radila protiv predsjednika, protiv moje zemlje. To mi je najteže palo. To si govorila i prethodnim advokatima i u jednom intervju. Da, ja ne znam zašto su oni insistirali u tom intervju koji su dali prošle godine kako ja
govorim za predsjednika da je genijalan i da neću ništa da kažem protiv njega. Mislim, šta tačno da kažem protiv njega? Pobogu. Ja sam rekao tom čovjeku, ne možete se ne diviti. Šta tačno da kažem protiv njega sve i da hoću, a neću? A pokušali zato su... ne razumijem tu njihovu izjavu. Mislim, prosto... U jednom periodu kad si otišao iz policije da te nekako konfrontiraju sa predsjednikom Vučićem. I oni su očekivali da ćeš ti u zatvoru kad si ponižena, uvređena, šikanirana, da će oni od tebe napraviti neku opozicionu heroinu koja će im poslužiti protiv predsjednika Vučića. I kad su oni vidjeli da ti u tome nećeš da učestvuješ u tome, oni su tebe digli ruke i ti im više nisi bila za posao. Ja ne znam zašto je to njima uopšte palo na pamet. Kažem, moj stav o predsjedniku znaju svi unazad 14 godina. Ali evo, imamo Sentu Milenkovića koga sad projektuju kao to nekog heroja. U stvari, kažem, opet cela ta bajka koju konstruiš ovih dana se svodi na to samo da on ne izgubi svoju fotelju. No ja kažem, opustite se ljudi, pa neće izgubiti fotelju. Očigledno da i mafiji, i mnogim centrima moći, on treba tu gde jeste. Za neke dalje ušli. Kažem, opet cijela bajka je konstruisana da on ne bi izgubio svoju fotelju. To je cijela priča. Ja kažem opet, opustite se. Čemu dramaturgija tolika? Neće izgubiti svoju fotelju. Ja poznajem kako predsjednik razmišlja. Evo, oni su njega... Čovjek pet puta meri, jednom seče. Prave nekog neustrašivog policajca, nekog srpskog Eliota... Nesa, a ti si u jednom intervju rekla... Ja ga poznam mnogo godina, Mariću. Ja ga poznam bolje nego svi ti koji ga brane. Malo skriva drogu, malo skriva mafiju, a malo pronalazi. Ono što sam htjela malo pre da vam ispričam, kad sam rekao da mi se želudac zgrčio, to je možda najgnusnija stvar koju sam čula vezano za njega. Na stranu, evo, pobrojat ću sad ukupno njegov kriminal, dakle, njegovi Sky kontakti sa Šarićem i uopšte saradnja sa Darkom i Duškom Šarićem. On nije htio da odgovori na to pitanje Sky telefon. On i na jedno pitanje nije htio da odgovori. Pravdajući se nepostojećim saradničkim vezama. Što sam ti objašnjavala na početku emisije. Zatim zaštita kriminalaca, dilera od onih sitnijih klinaca sa Karaburme do onih ozbiljnijih u Novom Pazaru i Nišu. Zatim otimanja stanova po Vardarskoj ulici i Vojvode Stepe ulici preko određenih kriminalaca. Zatim stavljanje ljude na potrage četvrtog odeljenja da bi im iznudio novac, a onda ih skine s potrage kad oni isplate taj novac. To je reketiranje. Tako je, klasično. Do ugrožavanja života saradnika, što smo vidjeli u Kursulinoj ulici, to neregistrovanih saradnika bez znanja tužioca. Ali ovo sad, brutalno prebijanje, ovo što ću sad da vam ispričam, pazite ovu situaciju. Mislim, vidite, Mariću, ja stvarno ne znam da li neko, evo, ovdje, ja imam svoje lično mišljenje, bio čovjek diler, ne bio diler. Mislim da niko nije zaslužio da bude brutalno prebijen od strane policije. Pa makar to bio i taj odmetnuti deo policije, ne oni časni policajci, nego ovaj odmetnuti mali sektaški deo njih 4-5 oko Milenkovića. Po mom mišljenju, niko nije zaslužio brutalno iživljavanje batinama. Bilo da je dealer, bilo da nije dealer. Možda bi neko ovdje rekao, a neko ko prodaje drogu moje deci je zaslužio da ga brutalno pretuku. Možda, okej. Ali pred zakonom smo svi isti. Svi smo isti pred zakonom. I brutalno iživljavanje ovih nazovi policajaca mislim da nije u redu. Ali slušajte ovu situaciju. Upadnu oni u stan nekom možda dileru i pretuku ga. Vežu ga lisicama, baci ga na pod. Čovjek leži na podu, vezan, pretučen. Znači, potpuno nemoćan. Njegova trudna žena, tu u prisutnom prostoriji sa njim, zapomaže, kuka i tako dalje. Ali kuka žena, tuguje, razumete, plače, rida, šta već. Trudna žena, gdje se Senta obraća i kaže, učuti pa uvreda, koja je najveća uvreda za jednu ženu, neću sad ovdje da je iznosim, evo dame su u studiju. Dakle, kaže trudnoj ženi taj pogrdan izraz pred njenim mužem koji leži na podu pretučen, brutalno pretučen od strane njih, vezan i koji onda na to reaguje jer mu trudnu ženu čovjek vređa na njegove oči. Zamislite to.
da bi, kad bi ovaj na podu, kad je reagovao, dakle, Senta ga šutne u stomak i kaže ćuti. Zamislite to iživljavanje. Evo, zamislite taj stepen iživljavanja. Kažem opet, bilo da je neko diler, bilo da nije diler, to je trudna žena u pitanju. Dakle, cijela ta situacija, meni se zgrčio stomak. E, toliko o tom njihovom heroju. Ako će gledati, mogu i za nešto i da ga kandiduju. I ko zna zašto ga spremaju. Kažem opet, oni stalno potežu taj orden koji on dobio za tu jednu zaplanu i kažem, ni ne znam ja to ljudi da sam ga, lično ja, evo nekim on kaže, pošto su tako bliski, nekim on kaže koga je predložio za taj orden. Lično ja ga predložio za taj orden, zbog te jedne zaplane. I evo sad, posljednje 3 meseca, oni jednu zaplanu nemaju. Nijednu zaplanu Beogradska policija, dakle 4. odeljenje, nema u posljednje 3 meseca. Znači, posljednje 3 meseca dileri se Beogradom šetaju, rade. Možda je to neki dogovor, Dijana, ti ne razumeš. Pa ne, on je čovjek zauzet. Oni su zauzeti sad ovom kampanjom. Pravljenje njegovog medijskog lika, ko zna. Ja ne znam. Nisu prošli sa raznim ljudima da od njih naprave političke faktore. Možda će probati s njim. Kažem ti, Mariću, ne znam šta rade, ali svoj posao ne rade. To. Da li ti se javio kad si rekao da je da radi drogu. Ti si taj izraz. Ne, nemamo mi kontakt odavno već. Odavno. Ja ove stvari koje znam, neke sam saznala nakon prekida kontakta, a neke, ove što sam ispričala, tipa to što mi je pokazao taj plac u Malom Požarecu, znam dok sam bila u kontaktu s njim. A inače, kažem opet, ja tog čoveka poznajem mnogo godina. Mislim, ja ovde, generalno, o kome god da pričam, Mariću, ti znaš da ja poznajem sve te ljude mnogo, mnogo godina. I da sam mnogo duboko u svakoj materiji za koju me pitaš. I da sve što iznesem, iznosim jako precizno i verodostojno u tom smislu da ne baratam poluinformacijama, dezinformacijama, ne izvrćem stvari, nego pričam o ljudima koje poznajem mnogo dobro, mnogo bolje nego ovi što ih brane, mnogo duže, mnogo više godina. I, dakle, znam mnoge stvari jer sam bila, ako ne direktno, da kažem, unutar nekog predmeta, onda makar sa strane posmatrač, ali neposredni posmatrač. I mislim da su te stvari koje ja iznosim prilično precizne. Ja tamo gde nisam sigurna, ja kažem nisam sigurna. Ali ono što znam, Mariću, onda to znam. I onda mi je malo degute kada vidim da ga brane, zašto ga brane, koga brane, ljudi koji ga čak i ne poznaju, ne samo njega, razne tu koji ga poznaju mnogo manje nego ja. Nisu svesni koga brane. Kad si se sticajem okolnosti našla u zatvoru, kad si bila na naslovnim stranama kao boginja mafije, da li ti se bilo ko od tih policajaca čije si lansirala karijere, koji su bili dalje na funkcijama, javio? Ja sam pomogla. Da li ti je doneo pomoranču u zatvoru? Ja sam, Mariću, pomogla mnogim ljudima koliko god sam stigla i mogla da pomognem u životu, ja sam se trudila uvek da pomognem. Nekako takva sam osoba. Gde god vidim da nekome treba pomoć, ja ne mogu da stojim po strani i da se pravim luda, ja sam čovjek koji pruža ruku, razumeš? I ne tražim ja ni hvala za to, ali iskreno nisam očekivala ni da će mi uraditi ovo što su mi uradili, da se samo sklone i da, mislim, ne kažu istinu, ne kažu istinu, nego još dodatno posipaju spletke po meni i lopatom onako dodaju. Nažalost, ljudi kojima sam ja pomogla u životu. Pa evo i Tom Stefanoviću. Više sam ja pomogla njemu u životu nego što je on pomogao meni, verujte mi. Ali u jednom času svi su se pravili da te nikad nisu upoznali. Niko u Beogradu nije poznavao Dijanu Hrkalović. To je njihova čast. Malo ko, čak i od novinara, ja sam pitao čuvene novinare koji su sve novogodišnje, božićne, uskršnje brojeve posvećivali tebi. Ti pored jelke, ti pored pucaš se jajima. Svi ti ljudi, ja kažem, znate vi Dijanu Hrkalović? Oni su rekli, ne znam. Nikad nismo čuli za nju. A oni, kao što su te stavljali kao primer uspešne policajke, tako su pravili mit o tebi kao najvećoj kriminalki u Beogradu. Dobro, Mariću, ja verujem da su im takve priče plasirane. I znamo centre moći na današnji dan iz kojih su te takve priče išle.
već su nam akteri poznati. To je to. Mislim da se dosta toga demistifikuje na današnji dan. E sad, koliko si ti znao šta se događa iza tvojih leđa kad si bila u zatvoru? I si mislila da je to smak sveta? Da nikad nećeš biti u situaciji da ispričaš istinu o sebi? Da neko ko je radio s mafijom želi da prebaci to na tebe? I to neko tebi blizak? Osjećala sam se potpuno bespomoćno. Potpuno bespomoćno. Evo sad kad se setim tih dana, naježim se. Govorio se da jedino tvoj brat te nije zaboravio jedno vreme. Da, to je taj moj mlađi brat kog ja najviše volim na svetu. I evo, ako gleda ovo večeras... Je on dolazio u zatvor kod tebe? Da, on je dolazio i dolazio mi je otac. Taj moj mlađi brat, da. I otac i porodica, oni me nisu zaboravili. Je neko od kolega dolazio? Jedino su oni verovali u mene. Neko od kolega? Ne. Ne. Dakle, bila sam ostavljena sama, prepuštena sebi. A koliko mi je teško, mislim da vidite po meni sada, kad se setim toga. Ali eto, hvala mom bratu, mlađem. Što je verao u mene, što me nije izneverio. Kad si izašao iz zatvora, priča o tebi dobila je te dimenzije, da su oni čudili zašto si na slobodi, zašto si sa nanogicom. Ti kao da si prkosila svima tima koji su hteli da te ubace u zatvor, u rešetke. Kad si se pojavila na sudu, ti si sa nanogicom izašla tako elegantna kao na modnu pistu. Ti si zapravo time prkosila. Svi su bili šokirani da te vide kako ulaziš u specijalni sud. Kako si ti elegantno stavila onu nanogicu i onda su televizije se utrkivale koji će snimiti da si ti nanogicu stavila kao modni detalj. A to je verovatno bio tvoj prkos. Mariću, meni nije bila želja da prkosim. Nije mi bila želja da bilo šta bilo kome dokazujem. Uopšte. Želela sam samo da izgledam pristojno i elegantno za taj važan događaj. I da ne mogu da te slome. Nisam želela da dokazujem bilo kome da li su me slomili ili me nisu slomili. Da sam imao želju da dokazujem da me nisu slomili, to bi značilo da su me slomili. Razumete? Dakle, nisam imao želju bilo kome da prekosim bilo kome šta da dokazujem. Optužnica protiv tebe, to je bila trgovina uticajem, to se nekad zvalo zloupotreba službenog položaja. Ništa od onih čudovišnih optužbi koje su bile na naslovnim stranama nije bilo u optužnici protiv tebe. Ništa, ništa. Rekao sam vam šta je bilo u optužnici, to smo već pričali, ponovit ću. Vezano za ono ubistvo na šinama. Inače, od tog DNK, od tog ubistva na šinama, inače, sve počinje, cijela ova mašinerija odmetnuta u MUP-u, od tog trenutka nekako i počinju da se dešavaju svi ovi događaji. Isti videla da postoji, iako si na visokom položaju, i bila si u kabinetu ministra Stefanovića, i bila si državni sekretar, da postoji jedna paralelna struktura. Tako je, to je onih 10% za koji sam vam rekla. Znači, 90% policajaca u MUP-u je časno i pošteno. Onih 10% koje možete prepoznati po enormnoj imovini pre svega. Ne, to je bilo interesno povezana. Apsolutno. Tih 10%, oni su ta paralelna struktura koja je zapravo i započela te zakulisne radnje nekako od tog događaja. To je bio neki događaj kao prekretnica, to ubistvo na šinama, taj DNK s kojim i dan danas ne znam šta se desilo, ali sigurno sam da Stefanović zna. Dakle, od tog događaja pa na ovamo kreću sve ove montirane afere. Gde jednu za drugom zapravo se ispostavlja da je Stefanović kao tadašnji ministar MUP-a iza njih. A ispalo je da si ti snimak, ima snimak, video snimak tog ubistva i da je to sklonio neko. Što se tiče tih video snimaka... Da je neko DNK, da si ti šutirala čaure. Evo, sad ću da objasnim sve. Ništa od toga nije tačno. Dakle, sa tim snimcima je sve u redu. Ti snimci su dostavljeni, ono što je moglo da se veštači. I bili su na svim televizijama. Tako je, i potpisi
potpisi na tim izveštajima vezano za te snimke su potpisi tadašnjeg direktora policije, potpisi tadašnjih rukovodilaca službe za specijalne istražne metode, nigde mog potpisa, nikakve veze, ja s tim snimcima nemam, ti snimci su apsolutno u redu, predati su tužilaštvu. Ja sam rekao šta je deo koji se vezuje za mene, kašnjenje onog izveštaja, ako se ljudi sećaju možda iz mojih prethodnih gostovanja, dakle, taj izveštaj koji je kasnio, po Stefanovićevom nalogu, preko mene je kasnije u tužilaštvo. Dakle, to je stvar zbog koje sam ja ležala u pritvoru 8 meseci. Upravo to. I onaj drugi deo za koji kažu da sam isekla razgovor između dva neka sagovornika, gde oni pričaju o nekim eksplicitnim fotografijama i tako dalje. Razgovor Miša Njenovića i njegovog prijatelja koji će kasnije biti likvidiran, gde oni govore o tvojim fotografijama, koji si ti nekom slava i... Da, ja sam to objasnila, ja baš tebi Mariću na prošlom gostovanju, ja sam to slala osobi, trećoj osobi, osobi C, kako sam ja na sudu nazvala, s kojom sam bila u ljubavnoj vezi pre gotovo 9 godina. Dakle, mnogo davno. I ta osoba je to sačuvala, ne znam sa kojim ciljem, i onda je to pokazivala Miši Ognjanović i tom njegovom saradniku. Oni su komentarisali te fotografije. Mislim, te fotografije su ove fotografije koje su izašle u medijima. Ja mislim da ništa sporno nema sa tim fotografijama. Dakle, komentarisali su te fotografije. Onda je bio, zašto se ti tako fotografisao u kancelariji? Pa, mislim... Može zamena pitanja. Ne znam šta, kako da to objasnim. Eto, prosto... Ne znam, eto. Čak mi je i neprijatno ovo pitanje i neprijatan mi je i odgovor. Eto, ne umem to da objasnim. Prosto desilo mi se, eto. Pogrešila sam. Ne znam šta drugo da kažem. Da li si ti cenzurisala taj razgovor gde se pominja lastivni komentari? Upravo to je poenta zašto sam ja bila u pritvoru sve ovo vreme. Kao da sam ja naložila da se taj razgovor obriše u tom delu gde oni pominju mene i taj neki donji veš. Eto, mislim, prosto ja sam zbog toga ležala u pritvoru. Eto. Je dokazano da ti to nisi uradila? Pa, mislim, sudski proces da dokažem da to nisam uradila traje još uvek, ali nadam se da ću dokazati. Ništa od onih optužbi nije dokazano protiv tebe. A nijedna nije dobila uopšte sudski epilog. Ali to je bila idealna priča da budeš ti kriva za sve i da svi drugi budu amnestirani. Takav je narativ napravljen. Rekao sam opet, filmski scenario, kada je jedna osoba kriva za sve... Ne, idealna si ko na filmu. Lepo izgledaš, da budeš kriva za sve, a da svi drugi koji se okoristili o mafiju, o politiku, da oni svi se sklone na stranu i da oni budu bezgrešni. Meni to baš deluje filmski. Upravo se to desilo. A jesi videla da se plete ta priča? Pa, da sam videla na vreme, verovatno bih to zaustavila. Ali nisam videla na vreme. Već je bilo kasno, bila si u zatvoru, bila si, nešto si čitala, nešto nisi ni mogla da čitaš. Baš tako. Baš tako. A dobar deo nisam ni htela da čitam. Bolilo me mnogo. Baš me bolilo. A je ti neko donosio u zatvor novine? Ne, ja sam u suštini mogla tamo na kantini da ih poručim, ali trudila sam se da izbegavam. Jer bi ti to samo otežalo situaciju? Samo bi mi otežalo. Ja sam se tad fokusirala na to da izdržim to vreme tamo, da ostanem psihički stabilna i da ne otežavam sebi situaciju koliko god je to moguće. Ali naravno, opet sam morala da negde pratim, makar delom, šta se dešava. Tako da nešto sam čitala, nešto nisam. Sejan Spahović je tada dao intervju za list Vreme i rekao je da, kao tvoj jedan od branilaca, njegova kancelarija te branila, da je njegov utisak da ti ne bi nikad ništa uradio protiv predsjednika Vučića i da su te priče koje su počele u javnosti da se šire sve izmišljene. I on je ostao pri tom. Bez obzira što ste vi politički razišli, nikad se niste ni slagali. Tako je, ali mislim, to je i Vreme pokazalo. To je pokazalo sve ovo. Sead je imao priliku da me upozna. On je video kako ja razmišljam, kako ja dišem i kako ja mišljenje imam o predsedniku. Tako da, eto, baš čovek koji se politički ne slaže sa mnom, to je, pripadamo, da kažem, drugačijim političkim opcijama, kada on to kaže, mislim da to ima i određenu vrednost.
Inače, mislim, ja njima stvarno ne zameram neko pravničko znanje. Oni su kao advokati dobro odradili svoj posao, ali prosto u Vladu Đukanovića ima više poverenja. A inače, kad smo kod Vlade Đukanovića, ne znam da ste primetili koliko histerije su napravili On je prvi put ispričao ovde da je tvoj Miroslav brat Aleksić došao kod njega. Da, ali ste napadaju čoveka intenzivno ovih dana. Mislim, baš prave apsolutnu hajku na njega, atmosferu linča, samo zato što razotkriva istinu o tome da Andrej nema veze s Jovanjicom. Znači, oni sad pokušavaju da mu ospore neosporivo advokatsko znanje, pokušavaju da ga izbace iz advokatske komore, govore da je đavolji advokat, znači Nedeljnik Vreme, Nedim Sedinović, Miroslav Aleksić i ovaj Kukavni Stefanović, odnosno Kukavica Stefanović i Kukavni i Kukavica. Upiru prstom u njegovo poštenje, opet kažem, svi ti, kao taj Stefanović, na čije kriminal upravo Vlada Đukanović ukazao. Što je stvarno duboko nemoralo. Sve to što mu radi ovih dana. Da mu oproste što je razotkrio zaveru Jovanjice, što je razotkrio zaveru prisluškivanja i zaveru da se sve to prebaci na tebe. Upravo to, kažem opet. Nazivaju ga đavoljim advokatom samo zato što im smeta razotkrivanje istine. I to nije u redu. To treba tako da se kaže. Pričaju o njegovom poštenju oni koji imaju vile od 3,2 miliona evra. On čovjek koji živi u istom stanu u kom živi poslednjih 30 godina. Kome je i odrastao, on živi sa svojim decima. Tako je, on živi u vili od 3,2 miliona evra. Znate? Evo, ti si kao mlada devojka ušao u politiku, puna ideala, zanosa. Dobro, sad su se ti ideali i zanosi razbili. Kad si ti videla da su tu ljudi mnogi da bi se okoristili, da bi stekli enormna bogatstva, da ste vi dva sveta? Kažem opet, naučila sam školu, skupo sam platila tu školu. Prošla sam sve negativno što je moglo da se prođe. Na današnji dan ja se više ne plašim ničega. Ne plašim se ni zatvora, videli ste. Mislim, prosto prošla sam sve. Evo, kad se pojavila kod mene u emisiji, odmah je izašlo saopštenje da tebe treba vratiti u zatvor, da ti treba staviti na nogicu. A šta mislite zašto? Odmah je izašlo jedno saopštenje i izgledalo je da ćeš ti ponovo završiti u zatvoru da bi tebe ućutkao. Hvala Bogu, nisam. Postoje neke pravne institucije u ovoj zemlji koje odlučuju po zakonu, po pravdi. Ali šta mislite zašto? Generalno zašto? Zašto svima smeta? Zašto je ovolika hajka na mene? Zašto svima smeta da ja nešto kažem? Šta mislite? Šta je suština? Možeš da kažeš nešto nezgodno, što se ne uklapa u zaveru. Upravo to. Pa ja mislim da upravo to, da. Što se ne uklapa u njihovu zaveru. Jesi mogao u to vreme da veruješ da su oni deo neke ekipe koja da li svoje glave ili iz nečije tuđe glave rade protiv predsjednika Vučića, kome mogu da zahvale što su uopšte neko i nešto u ovoj zemlji? To sam već objašnjavala. Ja sam na stvari gledala iz svojih cipala. Ja, kako da kažem, ja znam da ja nikad tako nešto ne bih ni pomislila ni uradila. I onda mi je bilo nekako nezamislivo. Jesi mogla kao psiholog da razumeš te njihove komplekse, što oni nisu Vučić, što oni nisu svetski ljudi, što oni nisu školovani, što oni nisu... Tada možda nisam želela da vidim. Ja sam to možda i mogla da vidim ranije. Ali možda nisam želela da vidim zbog tog nekog zaštitničkog odnosa prema njima. Ali evo, taj Stefanović, na primjer, rekao sam, kompleks niže vrednosti, još neki tu problemi sa porodicom, sa ocem koji je imao, koji su uticali na formiranje njegove takve strukture ličnosti koja je vrlo krhka, vrlo lomljiva, uvredljiva, sujetna. I takva struktura ličnosti je slaba i podložna upravo tome da mu moć udari u glavu i da se okrene protiv onoga koji ga je stvorio. E sad, što ja to nisam videla na vreme, možda sam ja to i videla onim racionalnim delom sebe, ali onim emotivnim delom sebe, možda nisam... Ali nisi htela da poveruš da se to dešava? Upravo tako. Upravo tako. I dok onda jednostavno, kad se sve ovo desilo, dok nisam poslagala stvari onakve kakve jesu i rekla istina je to i to, okej, hajde da kažemo istinu.
Nisi ti bila svemoćna u policiji, kao što se predstavilo u javnosti? Da si gospodar života i smrti, da o tebe sve za... Taj kompleks Boga, na primjer, ima ovaj Senta Milenković. On ima tu megalomaniju. To sam baš primetila. To se zove kompleks Boga. Kod policajca često oni pomisle da su veći mafijaši od mafijaša. Upravo to. Da su oni šefovi mafije, a ne neki tamo ko zna odakle. Tako je. I zato kažem, sve te slabe strukture ličnosti su podložne tim kompleksima Boga, kompleksima spasilaca, Napoleonovim kompleksima, megalomanijama, kompleksima niže vrednosti, sujetne uvredljive strukture koje vrlo lako mogu da se zapale ako su, da tako kažem, u pogrešnim rukama i da se okrenu protiv onih kojima nešto duguju u životu ili koji su ih stvorili ili izmislili. Evo, ljudi su razni govorili kad su bili u problemima i sa mafijom, sa reketiranjem, sa raznim problemima, da su se obično javljali tebi da im pomogneš, da ih rešiš bede, da sačuvaju i restorane, i kafiće, i bilo šta što su. Mariću, bez veze mi je da govorim o tome šta sam kome pomogla. Ali javljaj, si ima častnih ljudi koji su rekli. Ja sam se trudila da pomognem gde sam videla da nekome treba pomoć ili gde me neko pitao za pomoć. Da govorim o tome šta sam kome pomogla u životu, meni je neprijatno. Dovoljno je što oni su to govorili i u vreme najgorih tvojih progona. Svaka im čast, hvala im na tome, neću im to zaboraviti, ali meni je neprijatno da govorim o tome šta sam kome pomogla. Oni kojima sam pomogla, to znaju. I to je to. Evo, bila si dugo u policiji, u BIA. Kako misliš da će ove afere, zavera protiv predsjednika Vučića, biti razotkrivena? Mnogi kažu da je on bolećiv prema svojim saradnicima, da će im uprostiti. Ima veliko srce. Da on neće ići do kraja u tim obračunima. Da neće da im se sveti. Rođena majka ne bi oprostila... Nešto mi izgleda kao... Prosto, on je bolećiv, da, on prašta. Baš prašta, no mnogo dobar. E sad, da li ti veruješ da su neki ljudi s kojima si radila, koje si poznavala, se stavili u službu nekih velikih sila kome napredak Srbije nije interes, evo i predsjednik Vučić se žalio, da su njemu mnogi državnici govorili da Srbija treba da bude poniznija, da ne može da govori o svojim privrednim, ekonomskim uspjesima, putevima, bolnicama, time da je ovde stranih investicija više nego u čitavom regionu i da on treba da kapitulira i da je to za Srbiju dobro. On to neće ni po koju cenu. Tako je, on odoleva tim pritiscima. Mislim, pritisci su sve jači i jači na sve više i više frontova. Ja ni ne znam kako on odoleva, ali odoleva. Znači, on ne da na Srbiju. Evo, probali su sa opozicijom. Probali su sa... Na sve moguće načine. Probali su sa demonstracijama. Probali su sa bilo čima. A evo, ovi protesti, evo, čak i ovo iznutra što rade, demonstracije što kažete, ovi protesti u Novom Sadu pre neki dan, što kažu kao mirni građani, mirni protesti. Pa čekajte. Evo, mislim, prosto to je nekad bio deo mog posla, praćenje tih protesta i tako dalje. Tako da, mislim, razumem se u materiju. Evo, sad ću da vam objasnim, vidi se jasno svako ko ima oči, videće na tim snimcima vrlo jasno sve. To nisu nikakvi mirni građani, mirni protesti. To nismo mi sad građani otišli tamo na miran protest. Ne, to su prvo politički aktivisti, kako kaže gospodin Vučević, putujućeg cirkusa, znači Slobode, Stranke i Pravde, Stranke Slobode i Pravde, izvinjam se na lapsusu, Dveri, Ne davimo Beograd, Ne damo Jadar, dakle, politički aktivisti koji su došli tamo sa ciljem da prave haos, da izazovu incident. Dakle, probili su zaštitnu ogradu, što se vidi na snimcima, farbali opremu policajcima, oduzeli štit policiji, psovali majku, gađali bakljama, kamenjem i letvama, a onda su uletili u skupštinu sa divnim bombama i tamo pretili dalje ubistvom pojedinaca. Dakle, i to su onda kao mirni protesti. Pa mislim, o čemu se radi. A onda i takvu stvar, oni dođu da naprave incident i da naprave od sebe žrtvu. Pokušaj paljenja skupštine,
Videli smo tuče sa policijom, videli smo izjave raznih stratega poput Daniela Servera i ostalih ljudi koje znamo iz 90-ih, da Srbiji treba novi Majdan, da Vučić ne može da bude srušen na izborima, da jedino ulica može da ga sruši. Čak vodeći intelektualci profesor univerziteta u Beogradu su govorili da će proraditi duge cevi, da ćemo Vučića njegove bacati na ušću sa Kalemegdana. To su ljudi profesor univerziteta, regularni. To treba da budu simbol tolerancije, simbol političkih sloboda, koji kažu da će Vučiću neko presuditi. I on čak se poziva i na mafiju da im pomogne u rušenju Vučića. Monstruozno, ali kažem opet, prošli smo većinu tih stvari i tema. Koliko on pritiske trpi, prvo, mislim, iznutra napadaju mu oca i brata, pokušajima diskreditacije. Njegov život je ugrožen zbog razbijanja ovih velikih surovih klanova. A žele da ga predstave kao osvetu, kao vodećeg narkodilera, zato što je uhapsio narkodilera. To je nerazumno. To je potpuno nerazumno to šta oni radi, šta oni govore. A mislim, vidimo šta on radi i govori i kako se dostojanstveno i argumentovano bori protiv takvih spinova, protiv takvih neistina, protiv takvih pokušaja diskreditacije njega i njegove porodice. Videli smo sve to. I videli smo, kažem opet, ti sa druge strane, prvo koliko podržavaju te Hrvate, pa evo ovaj Georgijev, Tadić, Žarko Korać, Balša Božović, pa oni su direktno stali na stranu Hrvata protiv Srba. I čekajte, to su ljudi koji napadaju našeg predsjednika. Našeg predsjednika uz kog stoji danas svaki pravi Srbin, svaka prava Srpkinja. A to je najveći deo zemlje, tako? E sad, pošto mu ne mogu ništa na izborima, da se organizuje haos u Srbiji. Da li će da im bude savezni korona, Amerika, Zvicer, nema veze, kogod može da pomogne protiv Vučića, on je dobrodošao. Upravo tako, upravo tako. Pa makar to bio Belivuk, makar to bio Zvicer, oni neće prezati od toga da organizuju i takvu vrstu ljudi. Upravo tako. Oni su jedno vreme se borili za ljudska prava Velje Belivuka, Miljkovića, te kriminalne bande. Ne samo to, oni poklanjaju apsolutno poverenje Belivukom iskazu. Ja kad kažem, evo Belivuk... Evo, oni su štampali šta je on rekao. On je rekao da je kuća u Ritopeku vlasništvo Vučića i Vulina. I da oni nisu smeli da kolju tamo, pošto je Vučić i Vulin su držali ključ i te kad oni dođu do ključa, oni su počeli sa osecanjem glave i mlevenjem mesa. A gde je izvinjenje za tu izmišljotinu? Gde je izvinjenje za izmišljotinu oko Andreje Jovanjice? Ljudi koji su sebe predstavljali kao simbol istraživačkog novinarstva. Oni Belivukovom iskazu poklanjaju apsolutno poverenje. Ja kad kažem Stefanović je prisluškivao Vučića ili Stefanović je štitio Belivuka ili Stefanović je montirao Jovanjicu, meni se ne veruje. Moja izjava nije validna. A kad Belivuk kaže šta god da kaže, a pritom jedino ne pomene Stefanovića, pas koji nije zalao, ono što sam pričala, onda se Belivukom iskazu poklanja apsolutno poverenje. Ali pominju tebe. I znači, to su ljudi... Ne znam šta pominje, ali znam da onog glavnog koji ga je štitio nije pomenuo. A sve nas ostale koje je pomenuo, pa to je bacanje pršine u oči. Kad si ti prvi put čuo za Veljka Belivuka, Miljkovića, za tu ekipu? Ti si znala da su među navijačima i navijačkim grupama? Belivuka znam duže nego za Miljkovića. Za tog Miljkovića sam čula možda poslednjih par godina. Za Belivuka znam dosta dugo. Mislim, nije on nov, da tako kažem, unazad 6, 7, 8 i više godina. Znam za to ime, da tako kažem, i za tragediju koja je pratila njegovu porodicu i uopšte za profil ličnosti u kakav je izrastao. To mi je bilo poznato odavno, baš bukvalno pre 6, 7, 8 godina. Evo, izašlo je sad i da je njegov otac stradao i da je kuća izgorela. Da, on je bio svedok gde su poginuli njegov otac, majka. On je bio preživeo u tom događaju, ali, kažem opet, imao je jako malo godina tada, ne znam sad tačno koliko, ali jako je mali bio tada.
je gledao kako mu strada pola porodice na njegove oči, on preživljava to, ali možete misliti kakve to traume ostavlja na njegovu psihu. Pa zašto je on danas ovakav? Nego kad smo kod toga, da se dotaknemo ovog Zorana Marjanovića. Evo, ti si tad bila na funkciji. Svi optužuju policiju da je loše izvršila uviđaj, da zato nema nepobitnih dokaza, da li je Zoran Marjanović ubica, nije ubica. Cela zemlja rešava taj slučaj kao krimi romane, kao filmske trilere. Šta ti o tome znaš? Reću par stvari samo. Ja sam bila u MUP-u tada. Nisam bila direktno nadležna za tu istragu ubistva, kao što nisam bila nadležna ni za jednu istragu ubistva. Žao mi je što ova nova S sad napada način vođenja te istrage tada, zato što je istragu vodio sada pokojni inspektor Dejan Jović. I oni time što napadaju način vođenja te istrage, de facto napadaju čoveka koji je sad pokojan, koji ne može da se brani, i to prosto nije humano, nije ljudski, razumete? Dakle, mi smo, da kažem, već u prvih nekoliko dana znali da je Zoran Marjanović ubica. Sad, kako, zašto i tako dalje, to je bio apsolutno zločin iz strasti, što je bilo jasno. On je klečila, molila da ga ne ubije, da je ne ubije. Dakle, po meni je tu apsolutno motiv posesivnost. Ali nešto bih drugo, mislim, to su sve poznate stvari. Ta presuda je konačno istigla. Nešto drugo bih ja tu želela da istaknem. Onako, šta je meni bilo upečatljivo? 1990. godine, Zoran Marjanović kao tadašnji desetogodišnjak po nagovoru svoje majke, po mojim tadašnjim informacijama, to je inače cela porodica bila jako čudna, daje intervju za Treće oko. I to imate na YouTube-u i dan danas da pogledate. Znači, pazite, dete koje ima 10 godina priča o putovanju u astralni svet, o nekim astralnim projekcijama. I kada ga novinarka pita šta je to astralni svet, dete od 10 godina, Zoran Marjanović, priča to je svet mrtvih. Pa onda kaže, tu ima nekoliko nivoa. Kad zaspio, on kroz snove ima te vizije, putuje po tim nivoima. On je prošao 4 nivoa, ima 4 negativna nivoa, 7 pozitivnih nivoa. Pita ga novinarka, dobro, šta su ti negativni nivoji? On kaže, to su nivoji rezervisani za ubice. Pa pazite, dete od 10 godina priča o gradu mrtvih. To je neko njemu rekao. Priča o ubicama, dete od 10 godina. Eto, ja nisam klinički psiholog, Mariću, naglašavam. Ja sam psiholog koji se bavi socijalnom psihologijom, psihologijom mase, dakle, ali ovde svaki psiholog, svaki psihijatar može da da. A zašto je većina stala u zaštitu Zorana Marjanovića? On je postao medijska ličnost. Ja sam se iznenadila kad sam čula da je on i ovde gostovao. On je učestvovao u reality, on učestvovao, možda i prirodno, najbolje se sakriti u javnosti. Evo, ja ne znam, Mariću, da li bi ga neki voditelj pozvao da gostuje kod njega da je Marjanović ubio njegovu ženu? Da li bi ga neko pozvao? Kod mene je gostovao 4-5 puta. Ja sam pokušao da lično utvrdim da li je ubica, da li nije. Čak sam doveo... I šta misliš na današnji dan? I Tomu Filu. Šta misliš na današnji dan? I mi smo u emisiji Ćirilica utvrdili da je on ubica. I da je Toma Fila rekao da to ubistvo je strasti. Treba da budiš policajac. Ne, ja gledam samo sa strane. Ja se užasavam i policije i mafije, mada sam poremećen, često navijam više za mafiju. Ali sam bezazlen čovek, prema tome ne mogu da utičem ni na šta. Tako da, šta je vezalo za ovaj slučaj Zorana Marjanovića i ubistvo njegove supruge Jelene, toliko ljudi u Srbiji, da je to postalo važnije od bilo čega? Tad su neki izbori, neka izborna tišina, ne znam, valjda odložena, jer kao bit će saopšteni rezultati istrage. Odmah tada sam primetila taj fenomen da svi nekako poklanjaju mnogo, mnogo preterano pažnje tom slučaju. Verovatno zbog mistifikacije okolnosti pod kojima se desio slučaj. Prosto evo, za 6 godina nisam došla do definitivnog odgovora zašto toliko okupira pažnju javnosti, ali verovatno zato što je, opet kažem, onaj filmski scenarijo.
Ali, Dijana, ja si bila u policiji. Do vas u policiji sigurno dolazi više informacija nego do nas na televiziji Novinar. Tad se pričalo neverovatno da je Jelena Marjanović bila u vezi sa nekim čuvenim političarom. Pa onda sa nekim čuvenim policajcem. Ja ti nisam za džabe rekao da je motiv najverovatnije posesivnost i zločin i strasti. Ako sam ti to rekao, to znači... Šta? To može da znači samo da posesivnost je jednako ljubomora i još tu ceo paket. Tako? Ja sam rekao da će Zoran Marjanović biti uhapšen u realitiju na jednoj suparničkoj televiziji. Bio sam besan što je učestvovao u njihovom realitiju, a ne u nastavu. I rekao sam da vlasnik te televizije je to sve smislio i dogovorio s policijom da ga uhapse u sred realitija da bi podigao gledanost tog realitija. Čak nema takvog realitija u svetu gde hapse u sred realitija, dolaze u specijal. Mariću. I tada... Šalu na stranu. Nije to šala. Taj čovjek je ubica. Ne, to časa se meni javlja, kad je on uhapše, javlja se neki čuveni beogradski tajku. Kaže, moramo se vidjeti u roku od 15 minuta. Ja kažem, čemu se radi? Ja dolazim na taj sastanak i on pita kad ću ja biti uhapšen. Ja kažem, molim, ja ne hapsim po Srbiji. Ali imaš sve informacije. Ja sam novinar televizija, nemojte me shvatati ozbiljno. Ispostavio se da je Jelena Marjanović pevala u nekom od njegovih lokala. I do njega je došla priča da li od oca Zorana Marjanovića, on je zaista dao intervju, da je ubica neki tajkun kod koga je Jelena Marjanović pevala u lokalu. Ona je bila pevačica i pevala suda. Jasno, bilo je tu mnogo spinova Mariću. A govorim o bolesnoj atmosferi tog doba. U toj porodici, apsolutno, ta bolesna atmosfera, to smo svi primetili još od tih prvih dana. Mislim, to i javno zna. Ništa ja sad ovde kažem opet... Ali ta bolest je javnosti privukla da rešava taj slučaj pre policije, pre tužilaštva, pre pravo. Taj slučaj od strane policije je rešen u prvih par dana. Kažem vam, mi smo već u prvih par dana znali da je to Zoran Marjanović. I tu nema neke mistifikacije. Prosto samo je trebalo vreme da se to sve složi što se tiče dokaza i onda da sud presudi ovako kako je presudio. Evo, tužilac koji je napisao ovu optužnicu, zaustavio me u Knjeni Mihajlovoj, rekao, kaže... Konačno ova moja optužnica neće pasti, dobit ću 40 godina zatvor. Ja kažem, imate vi neki novi dokaz od onoga što je bilo u javnosti, što je bilo u tim ranijim optužnicama. Nekoliko optužnica je palo, odbačeno, Zoran Marjanović je pušten, pretio je da će da tuži. Ona je rekla, ja sam samo složila kockice na osnovu poznatih činjenica i to je neoborivo. I tako se je pokazalo presuda. Marić, meni je žao što je mišljenje javnosti podeljeno po pitanju tog čoveka. Ja ću još jednom da podcrtam. Jelena je klečala na kolenima i molila ga da je ne ubije. Dakle, znači, onaj deo javnosti kome je žao tog čoveka ili koji ga podržavaju ili koji na bilo koji način tu sad prave od toga nekakvu špansku seriju umjesto da ga osude kao što jeste osuđen zakonito i sudski, dakle, na 40 godina zatvora, dakle, kao ubicu, svirepog ubicu, žena ga je molila na kolenima. I ne treba uopšte praviti od njega žrtvu, niti mistifikovati stvari oko njega. Žena je klečala, plakala, molila ga da je ne ubije. Ali to je tek iz presude i optužnice sada jasno. Na taj slučaj i osuditi tog čoveka kao što ga je sud osudio za svirepi zločin i strast. I treba imati saosećanje sa žrtvom, a ne sa svirepim ubicom. Tako je. Tako je, Marić. Ali mi često treba se zabrinuti za sebe, jer smo vajeri zločina, jer smo vajeri promašenih, tuđih i uništenih života. Kao neko koji je bio akter filmskog scenarija, i to neviđenog filmskog scenarija unazad 3 godine,
verujem i da mogu samo da, eto, mislim, ne znam šta da kažem za sve one koji su gledali sa strane sve muke, svu satanizaciju koja se meni dešavala u onom filmskom scenariju koji je meni napakovan. Je ti veruješ da će i za prisluškivanje, i za Jovanicu, i za tvoj slučaj, kako sam rekao, jednog dana doći neoboriva presuda koja će učutkati sve te organizatore za... Ali to je živa istina, naravno da da. Naravno da da. I to će biti dokaz da je Srbija ozbiljna zemlja. Tako je, već imamo taj dokaz. Umerena doza Dijane Hrkalović. Za večeras toliko, sve ima svoj kraj. Pa i Ćirilica. Nisu sve banke u Srbiji. Inostrane, banka Poštanska štedionica, jedan vek tradicije. Jaka domaća banka. U decembru prošle godine kupio Komercijalnu banku AD Banja Luka i proširila poslovanje na region. Imamo rešenje za ovu gasnu krizu. Srbija se smrzavati neće dok je šporeta na drva Smederevac. Mada su neki aktivisti otpora koji su došli ovde, kaže, čim se dočepamo vlasti, zabranit ćemo šporet na drva Smederevac jer se ne uklapa u zelenu agendu taj ekokomunistički džihad ili ko zna kako se to zove. Ali dok je nama Smederevca, zime u Srbiji nema. A imamo i jednu letnju varijantu, Rubinova vinjak kola. Rubinov vinjak je bio popularan u Zagrebu, u Sarajevu, u sred onih ratova 90. Kako su oni to švercovali? Šta su oni to radili? Mogli su bez Srba, ali nisu mogli bez Rubinovog vinjaka. Jedan esteta, čovjek od stila, kao što je francuski predsjednik Emmanuel Macron, je rekao da je Rubinov vinjak najbolji konjak van Francuske. I kad se klikne njegov kabinet, evo sad je drugi mandat, na njegovom radnom stolu stoji jedno burence Rubinovog vinjaka koje mu je poklonio predsjednik Vučić i to je još uvek na njegovom stolu. Ovo je osvežavajuća letnja varijanta na svim kioscima, u supermarketima, na pumpama, ne treba piti tokom vožnje, ali kad se ohladi, idealno osveženje za ove tropske dane. Ovo je bila Ćirilica. Svaka ti čast. Vidimo se iduće.